361 5361 pozivni za Beograd 011. U Srbiji zemlje čuda, čuda nikad dosta, svega imamo, osim onoga što bi valjda svaki normalan čovek poželeo, jedan udoban život recimo, bez nekih prevelikih trzavica, naša politička scena uvek zanimljiva, nekome manje, nekome više, postoci u Srbiji govore svašta, sad ko je naručio istraživanja, ali o svemu tome i o ovom, da kažem, relativno mirnom periodu u Srbiji uz potpuni haos, moj današnji gost, dakle predsednik odbora, al tako, okružnog odbora Beograd, Miljan Damjanović. Dobar dan i dobro mi došli, Miljane. Bolje vas našla. Srpska radikalna stranka ponovo se negde vraća na scenu. Međutim, ja bih volila evo današnje naše druženje ovde ovako i da približimo ljudima, počnemo od nečega što mene lično boli kao nekoga ko radi u medijima. To je jedna cenzura opšta na svim frontovima i niste nešto previše prisutni, tek sporadično. Međutim, zanimljivo jeste da od OEBS-a, uopšte od Evropske unije, dobijamo priču, jel tako, da cenzure nema, da protiv autocenzure ne mogu da se bore. Pa evo recimo iz ugla Srpske radikalne stranke ili ličnog, kako god, gde ste sada u medijima? I osvrt eventualno na to. Prvo, konstatovali ste lepo za evropske kompanjone Aleksandra Vučića da šalju izveštaje šta kod onda uzve bajno i sjajno. I ja se retko uplašim, često uplašim, kad upravo stignu pohvale od strane Bajdena i ostalih američkih zvaničnika, kad nam stižu pohvale iz Brisela. I te pohvale, nažalost, u poslednjih 25 godina su uvek bile tragične po Srbiji. Što se tiče medija, ja ću dati primer i lično našeg lidera, primer stranke, ali i primer i svih onih iskrenih opozicionara, ali ako ništa drugo, ne samo opozicionara, već onih koji slobodno misli i koji bi možda nešto i rekli pametno. Što se tiče našeg lidera, vi znate da je on došao u novembru prošle godine, svidelo se to nekom ili ne, on je došao kao pobednik nad Haškim tribunalom, nad globalističkom jednom institucijom, koju, kao što znate, finansira inače sa 50% privatna lica, od Soroša pa nadalje, što vam jasno govori koliko je to jedan antisrpski tribunal. Od novembra do danas je prošlo koliko 90 meseci i mi još nismo imali priliku da Vojislava Šešelja, na primjer, vidimo u nekoj emisiji na RTS-u, iako je bila čak i jedna emisija sa temom Vojislav Šešelj, da li će se vratiti u Haški tribunal ili ne. I zamislite, samo nije bio gost Vojislav Šešelj u Srbiji. Čovek o kome se inače, jel? Da, o kome ne da se samo govori. On je dao preko 12 ili 13 intervjua samo za ruske medije. Pričamo o elektronskim, plus u štampanju. Znači, interesovanje za Vojislava Šešelja je ogromno. Svakodnevno imamo intervjue vezano za i u ostatku dela sveta koje daje izjava i za medije iz okruženja. S druge strane, ispričat ću vam jedan detalj. Suzana Trnić, B92, vaša koleginica, novinarka, i kad je došao Vojislav, ona je dotrčala do stranke i prosto je vapila i molila da se održi jedna emisija, prvo da gostuje na B92, da traji ako treba sat i po i dva, nije nikakav problem. Naš jedini uslov je bio da emisije gde gostuje Vojislav Šešelj idu uživo, kako ne bi sekli ili već šta drugo radili. I to je bilo oduševljenje, faktički dogovoreno, i ona još nije stigla do svoje redakcije i već je na snazi stupila zabrana gostovanja Vojislava Šešelja u srpskim medijima. Isto je situacija na prvoj. Ko može da zabrani? Pa direktno Aleksandar Vučić. Mislim, stvarno je, znate kako, kad nešto pričamo, treba uvek raditi, govoriti onome, riba smrdi od glave, a ne od repa. Znači, vi imate čak i u nastupima premijera, ako ste pratili Upitnik, Koko, Magazin i ostalo, kad on kaže, ja sam čitao taj i taj intervju, ja sam pratio to i to. On je negde egomanijak koji prati bukvalno ko šta priča o njemu svakodnevno. I tu dolazimo u koliziju s tim da on stvarno zapravo nešto pametno radi što se tiče države. Tako da on je blokirao kompletnu medijsku sliku koja će hvaliti samo isključivo njega. Isključivo njega. E sad, tu su vam primjeri vrlo još jedno prosti. Mi smo napadali, odnosno naš lider na konferencijama za novinare, napadao je i njegove ministre za sve afere.
Setite se pre samo 5, 6, 10 godina kad se neka afere pokrene, pritom ukoliko je naravno potkrepljena činjenicama, brujala je Srbija, brujali su mediji. Vi ste imali situaciju da budu novinari na konferenciji, ali da onda dobiju nalog i postave neko marginalno pitanje kako bi zaobišli aferu koju smo pustili u etar. Ima nešto malo lokalnih televizija po Srbiji još koji smeju da puste po nešto, ali što se tiče ovih sa nacionalnom frekvencijom, to je situacija kristalno jasna, pričat ćemo kasnije, ali mi smo otvorili i aferu oko Sartida kad je bilo i oko Etihada. Vi danas imate situaciju da u medijima svi pričaju samo da on posluje sa dobitkom, a nikada niko nije video taj ugovor koji mi imamo i mi smo izdali. I imate zaštićene ministre od strane Vučića, kao što su Gašić, kao što je Lončar, kao što je Verbić, i ukoliko njih bilo gde spomenete, budite sigurni da to nigde neće u javnosti izaći. Mislim da mu ovo to medijska, znači, samo da završim, što se tiče toga, on je vrhunski medijski manipulator. I to moramo da mu odamo priznanje. I ipak, s obzirom na činjenicu da vlada na lažnim obećanjima, koje naravno nije ispunio u ovom periodu, ja mislim da će to ipak biti kratkog daha. Prosto, u narodu Srbije, znate, za vreme još Obrenovića, kad je bilo i pošalje emisara i kaže kako narod reaguje na moju odluku. Viče, skiče, dobro, kako narod reaguje? Pa manje, malo, ali viče, skiče, kako treći put narod reaguje? Ćuti, nema više naneta, vrati im. Srpski narod je najopasniji kada ćuti. A Boga mi u poslednje vreme se opasno ćutao, ali se nije uljuljkao i mislim da bi prevremeni izbori rešili mnoga pitanja u Srbiji. Ja bih samo volila da se još minut ili dva zadržimo na ovoj temi oko medija, s obzirom da evo i pre same emisije smo povlačili neke paralele između 90-ih i sada. Upravo trenutni predsednik vlade Republike Srbije Aleksandar Vučić jeste čovek koji je doneo jedan vrlo ozbiljno nakaradan zakon o informisanju 90-ih godina, zbog čega se on čak javno danas i kaje, kaže ljudi greše, je li tako? I u tom smislu, ako govorimo o cenzuri onda i sada, koja je razlika? Razlika je velika. Znači, opet se vraćamo na tu činjenicu. Prvo, to je, on je pokušao da nametne da je to Šešeljev zakon. Prvo, to nije Šešeljev zakon, jer to on bio ministar informisanja, to je njegov zakon. To je pod broj 1. Pod broj 2, opet ponavljam, tada su bili negde u kontrolisani državna televizija RTS, da kažem u jednom trenutku Studio B, Politika i određeni štampani mediji Novosti su uglavnom uvek bili režimski, ali ste imali si jasi drugih medija koji su bili otvoreni, gde ste mogli čak i najstrašnije bljuvotine po režimu da iznosite. I to su, s druge strane, bila druga vremena. Ja smatram da je taj zakon bio solidan, jer su to bila ratna vremena. Setite se da je 98. već krenulo, morala je srpska vojska da reaguje na teritoriji Kosova i Metohije, 99. nas je zahvatilo bombardovanje, a kao i uvek Zapad nikad nije štedeo finansijska sredstva da svoje ciljeva, ako može, završi na taj način da ne mora da ulazi u vojnu priču. I oni su vrlo uspešno taj posao odradili i desio se 5. oktobar. I od tog 5. oktobra do danas mi imamo samo iz godine u godinu sve strašniju strahovladu. Ja sam iskreno mislio da posle Zorana Đinđića, pa i negde Tadića gore ne može, ali nažalost u Srbiji, kao što vi vodite ovu emisiju Srbija zemlja čuda, valjda se uvek na kraju negde iznenadimo da uvek može gore. I samo vezano za medije, da podvučujem, što se tiče 90. godina, pa i negde, kada bi napravili paralelu sa ovdašnjom situacijom, tada je bila situacija da se minimalizuje broj kada se prenosi sa mitinga određene političke poruke, ali su bile prenošene. I pravile su se odmah nakon toga specijalne emisije zašto je neko protestovao, mitingovao, koji je rezultat toga, i imali smo okrugle stolove. Pa smo mogli da sednemo vi i ja i još 5-6 drugih. I ljudi su mišljenja, da uživali u raspravi. I milioni po ljudi je moglo da vidi ko šta zastupa. Mi danas imamo jednu nakaradnu situaciju
da Vojislav Šešelj više puta poziva na TV duel Aleksandra Vučića, a ovaj odgovara, kaže da nema vremena za TV duele. A prisjetimo se da je on upravo svoje ime izgradio na TV duelima. Od onog lažnog kada se sa Draganom Đilasom ispod stola nogama su se dodirivali, a glumili neprijatelje, do toga da će ga hapsiti, a danas Dragan Đilas uživa u svoje slobodi i finansijama koje je oskrnavio građane Beograda. I s druge strane, vi danas nemate, ne samo da nemate duele, prisjetite se prošle godine i 2012. čini mi se, na RTS-u se napravi emisija njih 5-6 predstavnika stranaka, svako ima po minut, ali nema sučeljavanja mišljenja. I sada, Vučić tu fantastičnu stvar radi. Pošto u Srbiji više, još da kažem, ovo nije 19. vek, nema podele na desnicu i levicu. Imamo podelu na stranke koje su protiv Evropske unije NATO pakta, imamo stranke koje maksimalno zastupaju globalizam, odnosno celu tu priču, znači koje po svaku cenu hoće u Evropsku uniju NATO pakta. I sada uspeli su da, uspeo je maherski da pusti priču, treba da se ujedini desnica. Koja desnica? Zašto nije rekao treba da se ujedini levica? Zašto? Zato što je na levoj strani LDP, Demokratska stranka, Tadićeva stranka i Srpska napredna stranka. Hajmo onda, prihvatamo. Evo nek oni naprave levi blok, mi ćemo da napravimo desni blok. Nego on uspešno, on je napravio, izgradio stranku, pobedio na izborima tako što će pohapsiti, uhapsiti, srušiti režim Tadićev, neće dirati penzije, neće dirati plate, sve će biti transparentno. I davo je patriotske izjave. I on sada ima glasove i patriotskog dela broja birača, upravo zato što vi ne možete vidjeti ni jednog predstavnika opozicionih stranaka na televizijama s nacionalnom frekvencijom, a ujedno je pokupio glasove i faktički ugasio, što mi nije žao, ali je ugasio i LDP i DS i Tadićevu stranku. A da, samo jednu, još jednu informaciju, pa ćemo sigurno preći na drugu temu, da i te kako dobro sarađuje sa njima, mi imamo dokaz da je upravo Verbića postavio Tadić. Što znači da imamo jedan vid koalicije pored SNS sa svim svojim satelitima, koliko ih ima na onoj listi, više ni ja ne znam, od Karića, Grupe građana i ne znam koga sve ne, SPS-a, mi imamo vlasti i Tadić. Tako što je Tadić insistirao ranije na nekim ljudima koji nije uspeo tada da, kao što uništio vojsku, ali pošto su oni zajedno, zajednički im je gazda, oni su rekli Vučiću, Tadić će dati najboljeg čoveka koji treba da uništi školstvo. I na preporuku Tadića postavljen je Verbić, a prvi saradnici Tadićevi su postali njegovi zamenici. Znači, u Srbiji je sve moguće, e zato je upravo, zamislite kad bi Vučić otvorio medije. I sad neko ja sam nepoznat javnosti, ali na primjer izađe Vojislav Šešelj. I iznese i dokumentovano stavi papir i pokaže gledalcima, evo izvolite imenom i prezimenom ko je šta tamo. Kako onda Vučić sutra da objasni da i sa Tadićem u koaliciji? Pao bi slasti momentalno. I zato uspešno kontroliš, ali iskreno mislim, ne zadugo. Pošto, evo, više puta ste pomenuli upravo stvar, ključna reč u Srbiji koja nekako ovih dana se stalno nameće i kroz naš program jeste opozicija. S jedne strane, medije opoziciju predstavlja isključivo kroz Bojana Pajtića i njegovo delovanje u Vojvodini. Međutim, ono što je značajnije za naše, recimo, slušalce ovde i uopšte za ljudi u Srbiji i van nje u dijaspori, jeste to što se negde deli mišljenje da ne postoji trenutno jedna srpska patriotska opozicija u tom smislu koja može da deluje. Kako je vaše mišljenje? Pa ja mislim da uvek trebaju da prođu prvo da bi neko bio patriota i da se kaže neko patriota, ipak mora i za sebe imati neka dela i neke zasluge. Srpska radikalna stranka u ovom obliku je na političkoj sceni 25 godina. Preuzeli smo naravno još iz doba kad bi sada gledali Pašića i svega ostalih, da istorijski ništa nije slučajno, jer i u to vreme su postali naprednjaci koji su ocepljeni od radikala, ubijali ih i tako da to je istorija. To nećemo sad dozvoliti. I Srpska radikalna stranka je delovala i 90. kada je Srbima bilo najteže na teritoriji Republike Srpske Krajine, 98. 99. u Kosovo i Metohiji, ali i tada 90. 90. 95. slali smo naše dobrovoljice, pokazali, čini mi se, nadam se, pokazali da nikada nismo izdali državne interese. Kada se potpisivao sramni sporazum
sa Ahtisarije, Ahtisari Černomidin, čini mi se, 44. Mi smo i tada u Skupštini bili protiv i sećate se da su tad Vuk Drašković i neki drugi podržali Slobodana Miloševića. I dan danas zastupamo našu politiku koja je utemeljena, ako pričamo ideološki, a to je da srpski narod mora da oslobodi Republiku Srpsku Krajinu. Mi kad to kažemo, ne kažemo za tri dana, ne za godinu dana. Znate, kada se pravila Prizrenska liga, kada su Šiptari kretali sa tom svojom nekom ideologijom, oni su da to čekali 100 godina. Nažalost, dočekali. Mi moramo generacijski ljudima koji tek dolaze, ne sme da se baci u zaborav da je Republika Srpska Krajina bila priznata, da je tu živo preko 600.000 stanovnika, 97% Srba, da je to okupirana teritorija koja je okupirala susedna Hrvatska i zato mi nikada ne možemo u Evropsku uniju, ne možemo da sarađujemo sa Hrvatskom koja i dalje drži pod okupacijom deo srpske teritorije. Dokazali smo, čini mi se, i to kada smo branili Kosovo i Metohiju tih 70 dana strašnog bombardovanja. Dokazali smo, jer nismo ni prihvatili, bilo je i nuđeno, sećate se, i Depos kada se formirao 90. godina Srpskoj radikalnoj stranci, pa 5. oktobar. Znali smo, gledali smo uvek unapred šta će se desiti ukoliko se poklonimo Zapadu. Priča je bila lepa, nažalost praksa se ispostavila drugačijom. Dok su bili srpski radikali u parlamentu do 2012. godine, nije se desilo cepanje, odnosno otimanje teritorije, na primjer Kosova i Metohije. Vučić je za 3 meseca, od kad je radikale bacio ispod cenzusa, više uradi nego Tadić i ostali za sve ove godine. Znači, mislim da smo u tom ideološkom smislu krajnje profilisani. Mi smo otvoreni za saradnju sa svima. Nama su prošle godine na prethodnim izborima mi smo pozvali i sad pozivamo. Pogotovo zato što je lider radikala se vratio u Srbiju, on je i svoj život žrtvovao, mogao je kao i drugi, mogao je kao drugi zatvorenici da se dogovori sa tužilaštvom Haškog tribunala, što nije učinio. 12 godina je bio u Haškom tribunalu bez dana izlaska, čak i kad mu je majka umrla 2007. kada je štrajkovao glađu 26-27 dana kako bi se izborio za svoj status da mu ne nametnu advokata. I mislim da ta dela dovoljno govore da je neko iskren i da neće prodati Srbiju i srpski narod. Pojedinačno uvijek se dešavaju izdaje. Znate, mi sad sedimo, meni se deluje ova emisija kao patriotska, delujete mi vi kao novinar koji je ozbiljan, koji zastupa te osnove, ali ja ne mogu staviti 10 u ruku i reći ona nikad neće izdati. Pokazalo se da su dolari čudo i moć. I mi smo imali situaciju 2008. oktobra, da su proevropski evoluirali Tomislav Nikolić i Aleksandar Vučić, a proevropski su evoluirali tako što su dobili ogromna finansijska sredstva. Ali ako mene pitate, kroz istoriju se pokazalo da Zapad koga iskoristi, prosto kao toalet papir koji se iskoristi baci. I oni, taj toalet papir će uskoro biti bačen. Znači, kod nas mogu, mi možemo da sarađujemo sa svima, mi ne želimo podele unutar tog dela srpskih birača, mi ne želimo da se napadamo između sebe. Nama su pristupili, i da kažem neko bratimljenje smo izvršili prošle godine, i lider Obraza Mladen Obradović, lider SNP naših Ivan Ivanović. Mene iskreno kao nekog, meni je žao kada čitam kada se dešavaju ove podele unutar tih nekih stranaka koji su protiv Evropske unije, NATO, jer mi podlačimo. Nikada nećemo na republičkom nivou praviti vlast sa onima koji su protiv, koji su za ulazak Srbije u Evropske unije NATO pakt. Znači nikada. I nama jeste u interesu, u parlamentu trenutno nema ni jedna takva stranka, u parlamentu bude više takvih stranaka kako bi sutra mi vladali Srbije. Koliko je... I sad, evo, naravno saradnju sa Ruskom federacijom. Ulazimo, znači, upravo sad u tu jednu priču gde otprilike imamo danas, sutra najave, s jedne strane imamo najave Aleksandra Vučića da će biti vanrednih parlamentarnih izbora, sa druge strane imamo preporuku MMF-a, ali tako, ne, da je dovoljna samo rekonstrukcija vlade, ali nekako utisak jeste da se svi relevantni faktori na našoj političkoj sceni spremaju za izbore. I da su suštinski sam SNS ušao u kampanju još odavno, ili su faktički sve vreme u kampanji. Kako god, koliko je Srpska radikalna stranka u ovom momentu, s obzirom da neka istraživanja, bar ona zvanična koja do nas dolaze, ali tako, još uvijek ne prelazi cenzus, i u tom smislu koliko ona jeste ili nije relevantan činjenica našoj političkoj sceni? Tu dolazimo opet, tu moramo da razdvojimo teme. Razdvojimo temu da li pričamo o lokalnim izborima, da li pričamo samo o pokrajinskim izborima na svim nivoima. Ja se iskreno nadam da će biti
izbori na svim nivoima, znači i parlamentarni, i gradski, i pokrajinski, i lokalni, što da ne izvesti. Ja se izvinjavam, ja samo da budem do kraja možda jasna, pošto ljudi često govore o jednoj vrlo važnoj stvari. Srpski radikali u vreme, jeli, pre nekog cepanja na SNS i tako dalje, bili su jedno vrlo ozbiljno jezgro i biračko telo, tako je, u Srbiji. Međutim, ono što je upravo cepanje učinilo jeste da se to sad posmatra potpuno drugačije. I iz tog razloga ovako pitanje. Evo, samo uvod, bukvalno jedna rečenica, pa ću odgovoriti. Ja upravo mislim da je jedan od razloga što je Aleksandar Vučić otišao iz Sjedinjene Američke Države, evo, daj Bože da grešim, ali ako ne grešim, nadam se da ćete ovdje u nekoj narednih emisija pustiti kad sam ja to rekao. Ide, da. Ovo, ne, samo taj deo, kad bude ono javio da neće biti republičkih izbora, ja mislim da on tamo dobio packu. Zato što ne može Aleksandar Vučić da odlučuje koji će izbori biti, koji ne. On je vazal. I on je otišao tamo da pita šta sme, šta ne sme. Vi ste videli kad je bio kod Bajdana, njega izbacio ispred rezidencije i držao je konferenciju za novinare sam. Što se tiče istraživanja, istraživanja nikada nisu bila naklonjena Srpskoj radikalnoj stranci. Uvek su naravno pokazivala manje, a i znamo i sami i vi znate da unazad, od kada je uvedeno više parlamentarne u Srbiji, da su, da ta istraživanja zapravo vrše stranke koje su na vlasti i one određuju otprilike i negde prikazuju javnom mnjenju važne rezultate. To je jedno, to je jedan psihološki moment da govorite non stop kako je neko najjači i vi ćete uvek vidjeti u tim istraživanjima da je SNS uvek iznad 50%, 52, 55, da sve druge stranke pucaju, da ih nema na političkoj sceni i tako dalje. Oni su dali Srpskoj radikalnoj stranci po posljednjim istraživanjima koji su radili, to je od pre 5 dana, to je bilo za avgust mesec, 6,1%. Znači sa 5,8 na 6,1. I ja kad pratim ta istraživanja njihova, ja se nasmejem iz razloga što dovoljno imati kompjuter, uključiti YouTube kanal, ukucati srs.org.rs i pogledati sve tribine na kojima je bio Vojislav Šešelj po čitavoj Srbiji i Beogradu. Znači on je obišao čitavu Srbiju. I ja jedino da poverujem da onda ti ljudi dolaze da su to naprednjaci koji dolaze da slušaju Vojislava Šešelja. Nijedna sala nije bila dovoljno velika da dođe i vidi lidera radikala. Po našim istraživanjima koje smo mi videli, mi smo još odavno, znači, lider radikala i stranka na 20%. A imate jednu emisiju na KTV Zrenjaninu, Anđelković, onaj analitičar, čini mi se da je bio u duelu sa našim zamenikom predsednika stranke Nemanjom Šarovićem, gde Nemanja kad je krenuo da govori da je on zapravo čovek Aleksandra Vučića, da je uvek bio režimski čovek koji iznosi kako mu se kaže, i onda je Nemanja rekao mi smo na 20%, onda se on izlanuo i kaže nije tačno, video sam ja ta istraživanja, vi ste na 11-12%. Znači, dovoljno vam govori da su ta istraživanja nameštena i to je iskrivljavanje svesti kod naroda da lider radikala koji je došao ništa neće uspjeti da promeni ili nije promenio. Evo, ukoliko su sigurni da imaju 50%, ja se nadam da će onda raspisati izbore na svim nivoima i vladati još 4 godine. A kako, evo, kako je vaše tumačenje jedne vrlo zanimljive slike sa te strane? Ako pogledamo, recimo, prethodne izbore gde 50 zarez nešto ili skoro 51% građana Srbije nije glasalo, kako je onda moguće da svi ostali imaju toliko velike procente, a suštinski većinska Srbija je rekla da ne veruje nikome? Meni je prvo žao što mi nemamo zakon koji bi regulisao da svi moraju da izađu na izbore. Pa makar prekrižili listić. Kao što je u Grčkoj, vi ne možete dobiti pasoš ili ličnu kartu, ukoliko ne glasete... Koliko je to odgovornost svakog pojedinca? Upravo to. Vi kad odete na... Sad će krenuti, hvala Bogu, slave. I vi kad odete na slavu, nebitno ko je za koga. Posle prve ili druge čašice rakije, ili posle prvih 10 minuta kad se ljudi malo opuste, svi kreću da pričaju o politici. Prosto je politika u Srbiji tema broj 1. Jer to je jedan veliki reality. I zato je reality program uspešan u Srbiji. Jer je Srbija navikla da živi u realityu, s tim da je ovo najgori vid realitya politika koja se danas vodi u Srbiji. Vučiću i ovom režimu, kao i prethodnom, je isto bio cilj da izađe što manje birača. I zato unose crv sumnje u raznim strankama i razbijaju stranke da narod prosto ne bi imao motiv, da ne može ko da ih motiviše da izađe za nekog da glasaju. Ja iskreno verujem, mi smo na terenu non stop. Ja ne mogu da kažem da mi nemamo snagu da obiđemo svakog građanina Srbije.
taj koji je protiv nas, ali bi upravo zbog tog nekog načina da kažemo, e, ova sad vlast je stvarno demokratska, narodna, znači da je izašlo, da izađe lepo 80-90%, pa makar mi ne napravili dobar rezultat. I onda bi znali kako narod razmišlja. U redu, znači naša politika je prevaziđena ili suprotno. Narod želi našu politiku. U Srbiji je to sve naopako. Vi ste videli posljednji primer u Medveđi. Da birački spiskovi nisu ažurirani. Mi smo to imali situaciju 2012. i 2014. Da ima veći broj birača nego što ima stanovnika. 3000 i nešto. Tako je. Imate situaciju, ja ću vam dati primjer opštine Stari Grad. Pošto sam svojevremeno vodio, bio sam predsednik opštinskog odbora i nikad neću zaboraviti biračko mesto 36 na Terazijama. I odjednom broj Roma nikad veći. Nikad veći. Nikad ih u životu nisam vidio. Svi imaju lične karte. Svi su sa Starog Grada. Evo sada proštavam i nemate da vidite njih gde su. I šta je bilo interesantno? Svi su tada glasali za Mlađana Dinkića. Kao što i Marinkova bara uvijek bila ekspertska. Znate, Romi i tekako razumeju politiku Mlađana Dinkića. Nažalost, ponuda i potražnja vrlo velika. Pa naravno, to potkupljivanje koje išlo, ali oni na svaki način, oni će na svaki način pokušati da zgade narodu politiku. Zašto? Zato što je Srpska napredna stranka sada zaposlila veliki broj ljudi, imaju ogromnu mašineriju i oni znaju da na taj procenat imaju ozbiljno u tom smislu podršku, ono da će dobiti na 50% izlaznosti 35-40%. Ne više. Ali to je ogroman procenat. I oni će uraditi sve, učinit će sve, da ostavi 50% na izađu. Kako? Tako što će narodu, nekada je bilo narodu dajte hleba i igara, sada narodu dajte samo igara jer nema hleba. Ali kad gleda igre, zaboravit će da je gladan. I onda im, vi sad u ovom momentu imate na svim televizijama s nacionalnom frekvencijom, osim na RTS-u, reality programe 24 sata. I to je to ubijanje ljudi u zdrav mozak. I onda oni obično kažu, ne može niko da promeni, svi su se promenili. Ne, nije tačno. Nije tačno, nisu se svi promenili. I drugi problem po meni koji je uočljiv u Srbiji, to je što upravo zbog toga što ne postoji mogućnost da se gostuje na većim televizijama, da narod upozna i druge predstavnike stranaka, u Srbiji se ne glasa za program, u Srbiji se uglavnom glasa za lidere. I onda vi zato imate na sceni godinama jedan broj ljudi, koji onda na kraju kad izađu, oni ne prepoznaju druge iz tih stranaka. Ne znaju. Jednostavno kažeš za koga ćeš, pa evo kažeš na primjer glasaću za Vučića. Zašto da vam ga dostao? Ja uglavnom slušam komentare naših slušalaca koji se javljaju u program i kada se pomene upravo Vojislav Šešelj i Srpska radikalna stranka, vrlo jasno se povlači, odnosno odvaja njegovo, kod dobrog dela naših slušalaca se odvaja njegovo delovanje u Hagu. U tom smislu on ima prosto, može se reći, jedinstvenu podršku u ovom narodu. Da. Sa druge strane, njegovo političko delovanje neko prihvata ili ne prihvata. Da. U ovom momentu, s obzirom da ste baš vi malo pre rekli, ali da li je ili nije potrošena politika, odnosno strategija ili kako god u ovom momentu, da li jeste ili nije? Prvo, mediji su, to su radile Dosmanlije, prvo je to radio Slobodan Milošević. Ja se izvinjam, prosto govorimo o ovom, evo, znači evo, imamo 25 godina iste ljude na našoj političkoj sceni. Konkretno. Prvo je to radio Slobodan Milošević, pa Dosmanlije, pa sad Aleksandar Vučić. To su one non-stop pretnje koji ide ako pobede radikali, bit će rat. Da. Zašto? Oni zastupaju ideologiju Velike Srbije. A šta je to strašno? Mi nikad nismo rekli... A da li će biti rat? Mi, ako pobedimo, nikad nismo rekli odmah nakon izborne pobede, sutra uzimamo tenkove koje više, nažalost, nemamo i krećemo na put Kosova i Metohije, put Hrvatske ili bilo gde. Rekli smo da to, da mora da se sačeka taj moment. I ta ideologija mora da živi i da postoji. Nažalost, druge stranke nemaju ideologiju. Kad se stvore uslov, da li ćemo ekonomskim putem, da li ćemo, kada, nadam se, jednog trenutka ne bude bele kuge, znači po broju, po demografskom i po broju stanovnika uspeti da se proširimo, kao što su to uradili Šiptari na Kosovu i Metohiji, kao što je Hrvatska u jednom trenutku iskoristila momenat pa je stvorila nacionalnu državu, da će to biti za 20, 30, 50 ili 100 godina, to ostaje omanet narednim našim funkcionerima i narednim članovima koji će doći nakon nas. Mi zastupamo i za ove izbore i naredne izbore, prvo osnovu stvara, to je socijalni program i ekonomija, koju vi nećete videti u medijima, zato što je upravo kontradiktorna strankama koji su sada na vlasti.
Mi isključivo zahtevamo da se slomi kičma uvozničkom lobiju. Srbija je pretrpana robom iz Evropske unije. Koristi se, nažalost, onaj SSP koji je potpisan 2008. godine, jednostrano samo taj bezcarinski, jednostrano, tako je, robu iz Evropske unije oni uvozimo kod nas, ne plaćaju carinu, a mi kad izvozimo plaćamo. I mi samo na tu je šteta velika od 630 miliona evra na godišnjem nivou. Po dva, mi imamo problem što je svi ovi režimi od 5. oktobra do danas prosto se utrkuju ko će više uništiti poljoprivredu i privredu, običnog radnika i seljaka. Znači, mi smo mogli da iskoristimo priliku kada je Evropska unija uvela sankcije Ruskoj federaciji. Mi smo dobili otvoreno tržište Ruskoj federaciji. I koji je potez bio premijera? Ne, nećemo dati dotacije poljoprivrednicima. Naša politika, pored te ideološke, ima i svoju ekonomsku i socijalnu politiku. Ja ću vas podsjetiti da je za vreme naše kratke vladavine bilo besplatno školstvo i zdravstvo. I tvrdim da je tada školstvo bilo na mnogo ozbiljnijem i višem nivou nego koje je danas, koje nam je opet nametnuto za zapada. Nama sa zapada nikad nije stizalo ništa što je dobro. Drugo, ono što je dijametralno različito u odnosu na stranke režima, jeste i to što se mi zalažemo za direktnu saradnju sa Ruskom federacijom i konkretnu saradnju. Ne na ovu da vi sad pozovete Putina i da glumite ludilo, nećemo imati, pustit ćemo da prodefiluju malo naša vojna tehnika, a onda sutra odete kod Angele Merkel i kažete sve što budeš rekla mi ćemo ispuniti. Ne, prvo mi smo za konkretnu integraciju sa Ruskom federacijom i u ekonomskom i u vojno-bezbednostnom smislu. Oni su formirali ODKB, Odbor za kolektivnu bezbednost, gde su Rusije, koju predvodi Rusija, Belorusija, Kazahstan. Mi smo samo u funkciji onih koji prate taj proces. I mi smatramo da Srbija ne može biti neutralna. Neke stranke, znate, zastupaju da Srbija vojno treba biti neutralna. Ne možete biti neutralni ako su vam tradicionalno neprijatelji sve zemlje oko vas. I ako su zastupljeni u NATO članstvu. A NATO vas je bombardovao. Znači, vi morate biti na drugoj strani. A to je jedna strana Ruska federacija. Tako da je naš program tu jasan. Znači, poljoprivredni. Drugo, vi ste sad videli kako su uništili naše seljake, a bio je dobar rod jabuka. Tako što su pustili uvoz iz Poljske. Zašto? Poljska više nije mogla da izvozi za Rusiju, jer im je Rusija udarila kontrasankcije. Poljska država dala dotaciju svojim privrednicima i poljoprivrednicima, uzgajivačima voća, povrća i svega ostalog, i rekli, super, srpsko tržište otvoreno, šaljite tamo. Ono jeste jeftinija, ta jabuka, ali smo na taj način uništili našeg seljaka i našu poljoprivredu. I tako si jasan drugi primer. I uopšte uvoznički lobi je uništio mnogo. Uvoznički lobi je uništio. Znači, pazite, samo još jednu, da bi napravio paralelu. Kada je premijer izašao sa genijalnim planom da smanji penzije i plate po 10%, izračunao je da će državu uštedeti 600 miliona evra. Evo, ja vam odgovorno tvrdim, imate podatak, dok nije uveden SSP, to je znači bila 2007. za 2007. čitavu godinu, 30. decembar 2007. Od samo carina robe koja morala prođe iz Evropske unije, Srbija je imala 830 miliona evra. Od kada je primenjen SSP, godišnje jedva dođe na 200 miliona, što znači izgubili smo 630 miliona evra. Da toga nije bilo, ne bismo morali da smanjimo plate i penzije. A da ne pričamo o tome da i dalje u Srbiji imamo 105 agencija onih vladinih, na koje se troši još 800 miliona. Ne, evo, vladinih. Ne. ne, vladinih agencija. A vladinih agencija. Ne, pustite, ne vladin sektor je drugo, o tome tek možemo pričamo. Znači, Vučić je obećavao u izborima, imate ko je zaboravio, može otići na sajt Istinomer, da će ukinuti... Od 103, ukinut će 100, jer su bespotrebni. I tu se slažemo. A on je ukinuo ni jednu, nego je napravio još dve. Jer da bi ubacio, jel te, svoje aktiviste koji su lepili plakati ili već šta. 800 miliona evra je godišnji rashod za te državne agencije. Pritom, koja je tu razlika? Srpski penzioner koji ima penziju 15-20 hiljada dinara, on kad primi penziju, vraća svoj novac državi. Tako što plati komunalije, plati infostan, ode na pijacu, kupi kajmak, sir, mleko, hleb, ako ima za koliko. A ovaj, inače, ostavlja pare i vraćaju se novac, se vraća u budžet. Što znači, ovo mi obećavamo odmah da možemo da povećamo i penzije plate ne 10, 20%,
Tako što, ako se ukinu agencije i vrati SSP, to je 1.600.000.000 evra na godišnjem nivou. A ovi iz agencija imaju plate od 150 do 300 hiljada dinara. On ne kupuje na pijacu, on ne letuje u Srbiji, on kancelariju ne oprema domaćim, ajde kažemo, proizvodnim nameštajem ili kako god, već naravno, kao što ste videli, one aferice, koje nikada nisu postale afere, letuju za vreme rad, išli su na TVŠ Tajland i tako dalje. Pa smo imali one primere, ako sećate, u JAT-u, kad su kupovali pepeljare za 300.000 dinara i tako dalje i tako dalje. To je jednostavno jedan... Masažere, recimo, u Narodnoj banci. Ma, tako je. Onda ova, kako veš, koja je primljena za sada ova... Jeste, u Srpsku akademiju nauka. Mislim, Srbija je zemlja čuda. To je... Nažalost. Ali ja, opet, evo, samo jedan deo pitanja koji je ostao bez odgovora, to je vezano isključivo za to da li su lideri, uključujući Vojislava Šešelja, u tom smislu, negde, ajde kažem, manje više potrošeni, prosto negde mi se čini da je ljudima muka. Oni jesu sjajno odradili svoj posao i većem delu Srbije jeste stvarno muka više od lažnih obećanja, istih likova na našoj političkoj sceni. Koliko Srbija ima snage i da li može da prepozna možda nekoga koji... Evo opet ponavljam, ja sam prvi put gost u vašoj emisiji i ja za svoje 12-godišnje političko iskustvo i delovanje u Srpskoj radikalnoj stranci imao sam prilike da gostujem 3 ili 4 puta. Znači, kada sam rasturao Demokratsku stranku na Starom gradu, zatim u gradu Beogradu, zatim kao član upravnog odbora Studio B, kada sam pokušavao s papirima da dođem do medija, da ih raskrinkam, vi niste imali situaciju nikada da vas ko pozove da to izneste. Kako prepoznati onda nekog drugog i mlađeg i novog? Kada nisu pozvani. Znači, mi u stranci imamo plejadu od 20 mlađih ljudi. Sad smo postavili Nenad Arsenijević, na primjer, iz Šumadijskog okruga, 84. godište, tu nam je dugogodišnji iz Novog Sada Đura Đakšić, i tako da sada ih ne imenujem, naši slušalci vam možda to mnogo ne znači, oni koji su polakali, oni ih poznaju, ali evo ja sad vas da pitam, da li je normalno da u jednoj zemlji, na primjer evo prošle godine, kada su bili izbori, za 45 dana kampanje, jedna Srpska radikalna stranka nije imala ni jedno gostovanje na svim televizijama. Imali smo samo onih 30 minuta obaveznih na RTS-u 2. Zamislite, 45 dana kampanje. Znači, kampanju Srpske radikalne stranke tada medijski eksponiraju se Nemanja Šarović, Mladen Obradović, Ivan Ivanović, Zoran Krasić, general Božidar Delić, Đura Đakšić i tako dalje. I da mi nismo dobili ni jedno gostovanje, ni na jednoj televiziji sa nacionalnom frekvencijom, ni B92, ni Prve, ni Happy, ni Pinka, ni RTS. 45 dana kampanje. Znači, mi imamo dokaz, nažalost, samo smo mogli da pišemo i svim ovim institucijama. Bili smo najmanje zastupljeni. A zamislite tek onda kako je van kampanja. Tek kad nije kampanja, tek vas onda ne pozivaju. Znači, oni se boje svih ljudi koji imaju suprotno mišljenje i svesni su da bi ih u svakom duelu potukli do nogu. Ne samo mi iz Srpske radikalne stranke, ima tu, naravno, još pametnih ljudi. Evo jedno pitanje samo. Nađite mi jedan TV duel od 2012. do 2015. Ali ozbiljan TV duel. Ma to ne postoji, naravno. Nećemo nameštene duele. Evo, na primjer, prošle godine. Bio je na Koperniku su za izbore i koga su slali? Srpske radikalne stranke Nemanja Šarović, opozicija. Iz Dveri opozicija Vladan Glišić. Čučković, G17, nesretnik, sad je u SNS-u. Jer treba je da idu u zatvor zbog poplava u Obrenovcu, pa da ne bi otišao u zatvor, pristupio Nebojša Stefanović, ministar policije, mu je rekao ili pristupnica ili zabela. I sad vi, i na neki način stranke koja se znala da neće preći cenzus. I vi imate TV, a drugi ne pristaju. Ko gostuje? Gostuje opozicija. Ne, mi nećemo. Znači, odbijaju. Nesretnog Aleksandra Martinovića, gde god gostujemo, kad god je bilo da ga pozove, on pita ko je, neko od radikala pristaje, ako od radikala neće, sa drugima ko će. Znači, vi niste imali ni jedan jedini TV duel. A ne samo TV duel. Ajde da ne pričamo ovo, na neki način dođu sve neke floskule. Evo, nema problema. Ajde da sednemo sat vremena, nećemo se svađati. Ali da sednemo sat i po vremena, vi, oni, njihov program, mi naš program. Ali ozbiljan program.
I neka budu tri stručnjaka, jedan za ekonomska pitanja, jedan za međunarodna, jedan za unutrašnju politiku, socijalnu i ostalo. I onda nek postavlju da vidimo da li taj program. I da potpišemo. Ko ne može osnovne delove programa u roku od 6 meseci da ispuni, mora da podnese ostavku. Evo, mi prihvatamo. Sećate se da su oni obećavali, ako za 6 meseci ne bude, mi odlazim. Kao i svi ostali. Naravno, to smo slušali. Tako da, liderske su stranke zato što prosto, pogotovo u manjim strankama, nažalost, kako je sad i Srpska radikalna stranka po broju glasova u smislu prethodnih izbora, ne mogu, sem i ovo malo što uspevamo, Vojislava Šešlja je prosto prepoznatljiv, nemaju drugi ni mogućnost da bilo gde dođu i kažu šta mislili i zastupaju neki stav. Često se u poslednje vreme postavlja pitanje zašto Vojislav Šešelj u ovom momentu ne napadne direktno Aleksandra Vučića. Drago mi je, bit će valjda jednog dana mogućnosti da na ovo postane televizija, pa ćemo moći vašim gledalcima da pokažemo. Ja sam, znajući da to pitanje, to mi je, ja i sad kažem čak i kod naših članova, nema pitanja koje ne treba da postavite, pitajte. Svesno ja čujem kada obilazim, kaže što ne napada Vučića, napada to. Prvo, to je neistina. Ja sam donao stenograme sa konferencije za novinar Srpske radikalne stranke koje mogu da vam ostavim posle emisije. Pa kreće, Vojislav Šešelj, sadašnji režim, živi od medijske manipulacije, čitav stenogram konferencije, da ne spominje nigde Tomislava Nikolića, nego kada je ozbiljna tema. Onda Aleksandra Vučića, njegove ministre i sve ostalo, kako šta kradu, kako rade i kako funkcionišu. Vojislav Šešelj razotkriva afere Vučićeve vlade i poziva Vučića na TV duel. To je naslov. Pa onda kreće. Mi smo šta da to je bilo 13. 20. novembar. Vi znate za Ivicu Dačića, ukoliko je kriminalnih afera umešan i kofer afera i Galenika i Miša Banana. Mi je rekli, podsjetili 20. novembra 2014. Oni se sad setili Vučiću kad je zatrebalo za Mišu Banana. I onda ovde kompletno napada sve ministre, gde se svaki put kaže Vučićevi ministri. Od Maje, onda afera ATP Vojvodina, gde su umešani Maja Gojković, Igor Mirović, pa zatim Azotare Pančevo, Dušan Stupar, osumnjičeni, znate da je bio 3 dana, čini mi se, ali samo 4 dana u zatvoru, pa kad je pristao da nastavi i dalje da finansira Srpsku naprednu stranku, pušten. Znači, bukvalno oko svih tih. Ajmo dalje. Zatim oko Etihada. Direktno Vučić. Imate na 4, ostavit ću na 4 strane oko Etihada. Oko privatizacije. Da lično Aleksandar Vučić čuva ugovor, odnosno krije ugovor, koji ne sme da izađe u javnost, zato što bi se dokazalo da je jedan običan kriminalac, čovek koji na pametan način, za razliku od Tome Nikolića, prikriva financije i sredstva koja na nezakonit način sebi, da kažemo, pripaja. Tomislav Nikolić je lak za napadanje zato što je on toliko ogrezao u kriminalu i korupciji. Da i njegova deca, vi kad god vidite, kupio kuću, kupio stan, napravio 2 vikendice, kupio diplomu, Dragica 8 miliona evra za onu njenu fondaciju. Vi imate prekršt stvari da ga napadate svakodnevno. S druge strane, to je Vojislav Šešelj objasnio, on je njemu ostavio na čuvanje i porodicu i stranku. Poverio mu je zamenika predsednika. I on je rekao, jeste, nije hrišćanski, ali ja njega mrzim. S druge strane, Tomislav Nikolić je upravo 26 mandata republičkih, sećate se to, kad je odvojio svoju poslaničku grupu, a Vučić, pošto je prevejan, on je vratio mandat odbornika u Skupštini grada. Znao kako stranka funkcioniše. Znači, kada napadamo Vučića, mi napadamo Vučića direktno, u glavu, za ove ozbiljne stvari. Evo, ja ću samo dati evo jedan ovaj primer, kako smo ga napali i kad je bilo i za briselske sporazume, i sad za gej paradu. Čak i kad bi gostovao sad kod Marića, Vojislav, pošto je to bilo pitanje, počeo da objašnjava, stigao je 2 minuta da kaže Vučiću šta je hteo, i onda je opet, izgleda po nalogu onih ljudi iz publike, krenula su neka pitanja kako bi se samo svenula tema sa Vučićem. Ljudi se generalno vezuju za one emisije, doduše retke, u kojima je gostovao upravo Vojislav Šešelj. Znači, malo ljudi ili manji broj prati uredno ono što Srpska radikalna stranka objavljuje. Znači, kada se komentariše, komentariše se iz nastupa. I u tom smislu se vrlo često pozivaju na upravo gostovanje Vojislava Šešlja kod Milomira Marića, odnosno njegovo pojavljivanje sada
U 3,5 sata. Tako je. Jeste. Da. Borisa Šešelj nije dolazio u stranku duže od 2 meseca. On je tada primao hemioterapiju. Hvala Bogu, završio je s tim procesom, primio još tih 6 hemioterapija. I sećate se pompeznih naslova. Znate, kad se nekome pretnja, zato ja verujem da smo mi kakvi 6% nego 3 puta jači, čim nas svakodnevno napada blic, alo, kurir, meni je jasno da im smetamo i da smo, da jesmo smetni i da smo jaki. Vi se sećate posle prve hemioterapije kakvi su to naslovi bili. Gotovo, umire, napisao politički testament i tako dalje. Kad trebate negde to da demantujete, to je prosto bilo nemoguće. Za svo to vreme, 2 meseca, on imao nijedan jedini nastup, čak ni na ovim regionalnim i lokalnim televizijama, da obično gostuje kada obilazimo Srbiju, oni koji smeju naravno da puste. I došlo je taj, otprilike, ja kažem, kraj avgusta, znači početak septembra, i u narodu je već prošla priča, Vojislav je bolestan, zato ga i ne vraćaju u Hag, pitanje je da li će izdržati, on je... Priče su razne. Razne, tako je. I tu je bila borba dve televizije oko rejtinga. Rejting Happy televizije koji imao sve vreme visoku gledanost, dok nije krenula Farma na televiziji Pink. Nažalost, ali tako je. Znači, bukvalno je tako. I to je borba za rejting. I naravno da oni svi znaju da je Vojislav mamac za publiku. Ne samo za onu političku, već i suparnici i svi drugi. Da li je to dobra procena, to pojavljuje? Iskreno, ja sam možda u prvom momentu bio skeptik, ali ne znam da li ste gledali, ja sam onda do svih 3,5 sata i mislim da je pokazao jednu ozbiljnost od istorijske preko sa ljudima koji su tu bili prisutni, da je držao sve pod kontrolom. Mi smo znali da se to pravi da bi Vojislavu naneli štetu. I on je na to bio spreman. I zato je bio spreman. I vi ste videli kad je to prestalo. Marić je pokušao na početku, ne znam da ste obratili pažnju, ali citirat ću. A onda on odmah krenuo džonom, onako ako samo Vojislav Šešljume. Gospodine Marić, objasnite publici i svim gledalcima, šta ste radili 2008. godine u hotelu Ritz sa Stankom Subotićem, Caletom, Milom Đukanovićem, Tomislavom Nikolićem i Aleksandrom Vučićem? On se tu izgubio, vratite snimak. I onda je negde tu pustio i Vojislav je mogao da iznese ono što je hteo. Mislim da je to bilo prvo dobro pojavljivanje, zato što je prosto narod vidi da je on živ i zdravi, da je 3-4 puta ponovio da je zdraviji i od Tomislava Nikolića i od Aleksandra Vučića, i da mu jedni politički cilj da ih sruši s vlasti. Drugo je, mislim, bilo dobro, zato što je mnogima podsjetio i održao čast predavanja, jer nažalost, čast istorije, jer nažalost srpski narod slabo pamti. I moramo često da ponavljamo neke stvari. A s obzirom na činjenicu da sam s početka emisije, već sam vam rekao, prosto nedostupni i RTS, i B92, i Prva televizija, nijedan intervju za politiku, nijedan intervju za novosti. Svo ovo vreme. Nekada morate i prihvatiti, uhvatiti se u koštac sa nečim što je izazov. Sad, da recimo zanemarimo tu priču u smislu njegovog političkog delovanja uopšte Srpske radikalne stranke, da li je normalno za jednu zemlju da recimo ne napravi barem jednu ozbiljnu emisiju gde bi prezentovalo čoveka koji je branio upravo interese te zemlje u Hagu. I sad ljudi postavljaju to na ovaj ili onaj način. Sa druge strane, možemo čuti da on nije branio Srbiju, nego da je branio sebe, je li tako? Da. Dakle, da li je normalno da takvu jednu specijal emisiju nemamo? Pa... Nezavisno od političkog delovanja. Uvek kada krenemo da pričamo, ja znam možda da je to nekom dosadno, ali vraćamo se na ono ko vodi državu. Da li smo mi okupirana zemlja? Apsolutno. 101%. I ovo je gora okupacija od svih dosta okupacija. A da li recimo, ako kažemo okupirana u ovom momentu... Izvinite, pa je okupirana. Jeste vi čuli juče izjavu ovog komesara za proširenje za Evropsku uniju, šta je rekao? Grčka ne želi da primi emigrante, Mađarska ne želi da primi emigrante, nažalost morat ćemo da žrtvujemo Zapadni Balkan. On je to decidno izjavio. Decidno. Nađite, ali nigde nema takva izjava da je neko stavio naslov ili to preneo. Decidno je rekao sinoć Zapadni Balkan, to, šta je to nego okupacija? Znači, neko vam samo kaže, javi i kaže, moraš to i to, moraš to i to.
Znači, potpisivanje Briselskog sporazuma jedno od drugog trećeg. Šta je ovo danas što je potpisano u Briselu? Kako rekoše, pobedili smo 5-0. Dali smo, dali 5 autogolova. Kosovo i Metohiju su, nažalost, oni priznali de facto više. Nije tu, znači, oni, ne, oni imaju dogovor da samo ne kažu, da kažemo, javno priznali smo Kosovo i Metohiju. Jedina prepreka, ako se ne varam, u ovom momentu potpunom priznanju Kosova jeste upravo ustav koji mora da se menja. Samo ustav koji mora da se menja, da postoji preambula, da je teritorija Kosova i Metohija sastavni deo Srbije i zato ovaj medijski manipulant non stop plasira u javnost, odnosno građanima, da ustav treba menjati kako bi napravili još veći rez, odnosno da uštedimo financije, tako što ćemo sa 250, molim vas, smanjiti na 125 poslanika. Drugo, onaj cirkuzant, Zoran Babić, šef poslaničke grupe Srpske napredne stranke, ovaj, prosto nekad ne znam da li je lepši on ili žena kada se pojavlju u javnosti i kada otvore usta, je sam priznao, i to su Srbi, on sam kaže, mi samo nadgledamo, a ljudi iz Evropske unije pišu novi ustav Srbije. Znači, Srbija je okupirana zemlja bez opaljenog metka. Okupaciju vode Sjedinjene Američke Države i Brisel, i sada sve više Angela Merkel, ali Nemačka uvek bila evropska zemlja Amerike, mislim, Amerika kontroliš Nemačku, tako vam je to isto. I s druge strane, finansijski MMF, vi ćete se setiti nastupa svojevremeno Aleksandra Vučića dok je bio generalni sekretar Srpske radikalne stranke, da će ih on oterati, ja moram da citiram, govnavom otkom, da je vadio u Skupštini da će kapsiti Dinkića i tako dalje i tako dalje. Danas je sve to kontra za 180 stepeni. Dobro, gledali smo njegov intervju pokajanja na CNN-u, čini mi se, na BBC-u. Da, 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 da se svega stidi, da se stidi što je rekao za jednog Srbina ubiti 100 muslimana, sve izjave, rekao je čak da su mu glupe izjave bile koje je davao, što znači da je on glup čovek, to nije moja konstatacija, on je sam konstatovao, ne, rekao je, izvinite, idiotske. Kaže, moje izjave, ja sam napisao to na Twitteru, gdje napisao da su njegove izjave bile idiotske. Ja sam napisao konstatacije da on idiot. Ja nisam to rekao, ja samo konstatujem ono što je on izjavio. Znači, ljudi, nemojmo se šaliti. Znači, Srbija je okupirana zemlja 101%. A on samo kao vazal, kao najposlušniji među ostalima. Ali ja moram da postavim samo jedno pitanje. Izvini, samo ovo jedno pitanje. Evo, evo slušalcima, ali i vama. Zamislite situaciju da je 2007. godine Čedomir Jovanović izašao i rekao, oglašen sam, idem da potpišem briselske sporazume po kojima će pregovarati Priština i Beograd i pritom će se poštovati Ustav Kosova. Kako bi završio Čedomir Jovanović? Pa ne baš tako sjajno. Dobro, to je jasno. Ali ja moram vezano za ovu priču oko Aleksandra Vučića, s obzirom da u više navrata pomenuta jedna rečenica koja kaže da on jeste medijski manipulant. On je imao dosta prilike da sarađuje upravo s Vojislavom Šešeljem. Da li to znači da je učenik prerastao učitelja ili nešto drugo? Ne. Tomislav Nikolić se hvali svuda da mu je učenik, da je njegov politički otac. On je da je politički otac Aleksandra Vučića. Aha, znači nije učio od Šešelja nego od Nikolića. Ne, mi čekajte sekundu. Mi čekamo da se oglasi Aleksandar Vučić. Sad, znate, ja da dajem svoju konstataciju, bilo bi neprimereno. Znači, imate, ukucajte na Google, naći ćete svuda u 3-4 navrate da kaže Tomislav Nikolić. Ja sam politički otac Aleksandra Vučića. Mi znamo da se on izjeda u sebi. Ali evo, nek izađe on i ne kaže da nije to tako. S druge strane, kad ste me pitali, bilo je ona pitanja ne napada Vučića, ne napada Tomu, samo i to da kažem da isto, nažalost, samo na YouTube kanalu imaju te, mi kačemo sve emisije Šešljeve po unutrašnosti, kad postavi pitanje novinar, on nikoga ne štedi. A s druge strane, isto da vas podsjetim, Vučić je izjavljivo za Vojislava Šešlja da je monstrum i mali miš. Sećate li? Kako da ne? I da se ne plaši, neka dođe. I da će uhapsiti onog ministra i da je ga optužio da je naručio ubistvo Tomislava Nikolića iz Haškog tribunala i tako dalje. A danas, kad gostuje, naravno u dogovoru sa novinarom, pa postavljamo je svaki put isto pitanje. Šta mislite o poziciji, o Pajtiću i Šešelju? I onda on kreće o Pajtiću, kako već, tu moram da se složim, imamo negde slično mišljenje, a onda za Šešelja samo kaže, inteligentan čovjek, ali mu je politika zastarala. Ali nema više tih napada. A zašto nema napada? A
Zašto sad pa, ne izađe svi se pitaju kaže, zašto nema uopšte napada iz jedne i druge strane. On je monstru, mali miš, ne plašim ga se, ponavljam što sam rekao 2010. godine i pozivam ga na TV duel od 2 sata. A zašto to ne kaže ako je najmoćniji čovjek u Srbiji, najpametniji, njega svi primaju u Vašingtonu? Kako on kaže, u Vašingtonu i u Rusiji i u Nemačku. Znači, ja samo ne želim da, to je puštena jedna dobra floskula, a to je da Šešelj ne napada Vučića. On je 12 godina prkosio u Americi i Haškom tribunalu, a jedan mali, mali vuk je za njega ništa, sitnica. Ali, ajde sačekajmo da se malo promeni situacija u Srbiji. Mi nećemo moći na ovim izborima da uzmemo vlast. Mi smo to sigurni. Ali 4 godine, kada budu radikali u parlamentu, a nadam se ne sve 4, već ćemo ranije izazvati nove prevremene izbore, jer tada ćemo se drugačije ponašati. Ne bude li dalje medijski mlad prema parlamentarnoj stranci, postoje drugi način da se dođe do televizije. A da li realno Srbija ima vremena za to da čeka? Pa, znate kako, vi nemate sada ni jednu političku opciju koja može da okupi veliki broj građana na mesto. Najveći miting je bio doček Vojislava Šešelja od 35.000 ljudi. Nije to dovoljan broj ljudi da bi se srušila vlast. Mi nemamo financije kao što je Amerika finansirala 5. oktobar, kada su iz unutrašnjosti slati... To razumem, nego prosto postavljam pitanje da li Srbija, nezavisno od toga koliko novca ima... Srbija je preživjela i tursku vladavinu od 500 godina, preživjela Tita skoro 50 godina, nažalost preživjela strašne sumorne godine od 90. do 2000. Mislim da prvo izbori su, kad se kaže, da li ima vremena. Ima vremena zato što oni neće moći doneti pored nas živih, ako se vratimo u parlament, ni jedan jedini zakon koji je protiv srpskih interesa. Ovde govorimo o tome da Srbija... Onda će biti, onda ćete moći na RTS-u 2 da pozovete narod da gleda naše stavove. Da, ali realna slika Srbije koju mi ne možemo da vidimo u medijima govori nešto potpuno drugačije, jer ljudi su poprilično očajni, osiromašeni, ojađeni, zombirani, u strahu, bore se sa sistemom, ne mogu da izađu na kraj, ni sa čim, znači, realno, šta god da traže, možete, ali to je samo uslovno rečeno, svuda su vrata zatvorena, jer trebaju ogromni novci koji ljudi nemaju, prosto. Potpuno su sluđeni ovom pričom o globalnim problemima koje se za Boga uvek tiču Srbije. Sada imamo i emigrantsku krizu koja je evidentno, RTS maltene samo što nije proglasio ratno stanje sa Mađarskom sinoć, kako se sve odvijalo, takav se utisak sticao. Znači, koliko realno narod u Srbiji može još da preživljava? Procena. Opet ponavljam, narod u Srbiji je preživao mnogo teška vremena. Ali preživao je egzodus, preživao je sve. Možda su bili čvršćeg materijala ili tako su... Tako je, ali narod mora isto i sam malo da se probudi i da narod želi promene. Znate, narod je omanjivan više puta. Pa o tome se i radi. Kako da prepozna gde neće biti prevare? I ja se iskreno nadam da će narod u jednom trenutku, a kad kažem narod, stvarno mislim na celokupan narod, stvarno na većinu, ne na ove manipulantske stvari od 2000-te, pa i pre toga, nismo imali izbore, sećate se i predsjedničkih kad je bilo 50+1, pa ne izađe ni 50, izađe 46%. Narod je zapao jednu ozbiljnu letargiju, zato što mu nije omogućeno da živi od svog rada. Nije tačno da je srpski narod ne. Tačno je da srpski narod kad ode u inostranstvo radi najbolje. Bolje od svih drugih. Ali zato što je plaćen za ono što... Motivisan, jasno. Motivisan. Mi moramo da stvorimo uslove da oni, a nisu problem uslove. Njega ja ne mogu reći kao sad drugi što su obećavali za godinu, 2, 3. Mora da prođe neko vreme, ukoliko se dođe, uzme vlast u roku, barem od 4 godine, da se stvori pozitivna atmosfera. Da treba raditi pozitivnu atmosferu. Koliko ali je moguće... Ali nisam ja taj... Ja kao bojnik stranke, koji širi, evo kao danas što gostujemo, ovako pričamo sa svima. Pitanje je koliko ću ja biti uverljiv, da njih ubedim da moraju da menjaju. Znači, a koliko recimo, evo jedno pitanje koje se često protura i pravnici svakako odgovaraju na njega, sad dobro, vi niste pravnik, ali recimo kao
politički činilac, recimo Srpska radikalna stranka, koliko je moguće promeniti recimo neke ugovore i neke potpise koji su dati upravo recimo menjanjem političkih ljudi, odnosno samog sistema u Srbiji? Nema šta, sistem. Ovde je problem sistema. Ovde se ne radi o zakonima. Zakoni su doneko, imamo i zakone koji su dobri, ali se ne primenjuju. Ovde je problem sistema. Znači, ukoliko bi mi došli u mogućnosti da vodimo državu, a spremni smo za to, sve ugovore koji su bili protiv interesa Srbije i građana Srbije ćemo poništiti. Šta je sa pljačkaškim privatizacijama, znači, koje kažu, to su, ne možemo da delujemo retroaktivno? Da. Šta to znači? To nije tačno. Zato što nijedna od tih privatizacija nije uspela. Nijedna od privatizacija nije uspela. Uglavnom su to bile, uzmite primjer, iz Zaječara i manjih gradova gde su došli Bugari i Rumuni, kupovali fabrike, nijednu tačku iz ugovora nisu poštovali. Nisu sproveli u delo. Izvolite ugovor, da li ste to uradili, bili su obavezi da zadrže radnike. Otpustili su radnike, znači vi u svaki ugovor... Da li su radikali spremni da... Apsolutno. Prvo, da to se preispitaju. Prvo, ne da se preispitaju. Prvo mora da se reši pitanje koje od 2003. goruće, to je pitanje Sartida. Znači, mi smo u novembru tada, ako se sećate, kada je Esmark trebao da preuzme, provalili Aleksandra Vučića, da iza toga stoji Montgomery, da stoji lažna firma iz Holandije i ostalo. 2003. godine, opet kažem, narod često zaboravlja, pa moramo da podsjetimo. 2003. godine trebala je nemačka kompanija da kupi Sartid, da preuzme na sebe dug od 1,2 milijarde dolara. Da preuzme dug i da nastavi sa radom. Američke korporacije i američki lobi je uticao tada na Đinđićeve ljude, odnosno ne, Đinđić je već bio pokojni, on je teo da dovede Nemce, na Živkovića i već, ajde ih ne imamo, tako je. Ko je bio posle njega, da. Uspeli su da izvrše lobiranje, dali su američkoj korporaciji, koja, zamislite, potpisali su ugovor da Srbija preuzima dug, a oni su samo pretapali naše oružje i imali ekstra profit. Posle par godina nam vratili za 1 dolar sa dugom od 60 miliona koje opet Srbija preuzela. Znači, ovde se radi o političarima koji su pravili štetne ugovore. Taj novac ne možemo da vratimo koji je bio retroaktivno iz 2003. koji je nestao. Ali što se tiče samih firmi, možemo da raskinemo ugovor i da tražimo prave strateške partnere. A kakav je pogled, recimo, saradnje tajkuna sa političarima u tim otimačinama koje su se dešavale upravo 2000. godine? Pa ne samo 2000. i danas. Da. I danas, tako je. Miroslav Mišković tada još nije bio, na primjer, toliko jak kao što je danas. A danas imamo tu jednu marketinšku kampanju, ajde malo odeš do zatvora, pa te pustimo i nastaviš da radiš. I onda još tužiš državu što tužiš, te... Da. Tako je, pa onda Milan Beko, pa čovek, on vodi postupak u svom pokušaju ubistva. Pa neće da sarađuje sa organima. Kako bi samo srpski radikali... Ne samo kriminal. Ovde je problem kriminala. Evo zašto. Zato što tu postoje uvek one dve sfere. Koja je stranka na vlasti, ima svoje ljude, zašto ne spomenemo Kokezu? Šta je sa tim, zašto se stalo kad smo mi srpski radikali izdali dokaze, tada tužbu podneli za Kokezu da je se bavio drogom u svom restoranu Novom Beogradu. A on je momentalno posle toga postao visoki funkcioner, čak i vodi jedno vreme fudbalski klub Crnu zvezdu, sad fudbalski savez Srbije, kad je Vučić došao na vlast. Ima tu puno tih ljudi. Nije to, problem je što kad pričamo o tajkunima, mi pričamo uvek od dvoje, trojih istih koji su poznati srpskom narodu. To je mnogo veći broj drugih ljudi koji završavaju poslove za vladajuće stranke. I oni dobijaju procenat u odnosu na to koliko posao odrade i koliko im pomogu. Tako je. I sada, vi imate situaciju da zašto mi nismo, jedan od razloga, zbog neuspeha na izborima je bilo što mi nismo finansijski mogli da se takmičimo sa drugim strankama. A nismo želi da dozvolimo da nam tajkuni, imate vi tajkuna koji su protiv Vučića, nemojte da mislite da nije bilo kontakata, da su hteli kontakt sa nama, evo mi ćemo podržati ili da napadate Vučića. Ali ti tajkuni onda traži 1:10, kad dođete vi na vlast, da mu omogućite 10 puta više prihoda nego što je vama dao. Znači oni to rade vrlo svesno. To vam je primjer Saše Radulovića, imate onaj snimak koji je objavljen. Gde je on negde bio, da kažemo, prvo žrtva Aleksandra Vučića, zato što nije hteo da uradi neke stvari, a onda video da onda od toga nema leba, pa i on otišao u američku ambasadu, pa čak kad je dogovarao sa nekim svojim budućim kandidatima za listu, rekao, nemoj da brineš, dobit ćemo pare iz Vašingtona.
Znači, olako se te pare dobijaju i olako se prodaju onima koje posle, za čiji interes oni moraju da rade. Evo daću vam samo još jedan primer, kad su te afere. Vi imate danas, šta je sa tim, jer smo, ajde da zaboravimo, o tome non stop pričamo o aferi, Tomislav Nikolić je iz škole. Ali ajde idemo dalje. Šta bi na kraju sa doktorskom disertacijom Nebojše Stefanovića? Da li si ikad oglasio? A slušajte još jednu stvar, imate na mom Twitter nalogu, to ja vodim svoj Twitter nalog. Ja sam lično napisao i stojim iza toga. Znači, kad se god desi neko ubistvo, kogod je poginuo, se slažemo da mora da se rasvetli to ubistvo, je li tako? Zanimljivo jeste da mi imamo puno otvorenih i pokrenutih afera i tih priča po, recimo, upravo, nazovi, elektronskim medijima, ovim glavnim kao objektivnim. Međutim, zanimljivo jeste da šta god se napiše, dalje od toga se ne ide. Prosto nemamo ni jednu pokrenutu istragu, javni tužilac čuti kao da ne postoji za milion nekih stvari. Međutim, to su stvari koje mi konstatujemo svakodnevno i negde to razumemo. A šta je ono na koji način bi, recimo, evo upravo Srpska radikalna stranka to rešava? Evo upravo. Zašto? Nema kako da rešava. Jednostavno, oni su postavili sve sudije, što u prvom sudu, što u ustavnom sudu, kada je bio reizbor sudova, postavili su poslušnike. To je valjda vama jasno. Prvo bi to moralo da se izvrši reorganizacija i da se stvarno stave ljudi koji će imati petlju, da se država ne meša i da vode postupke po savesti i po zakonu. Da li se radi reorganizacija ili promjena čitavog sistema? Promjena sistema, pa to je to. Ja opet pričam o sistemu. Zašto? Ja moram to da spomenem. Zato što niko više se ne dotiče toga. Naša deca trunu u zatvoru zbog ubistva Brisa Tatona. Nestao je hard disk iz milenijuma. Pojavio se posle dve godine čuvar koji nije mogo da spava dve godine, ali je to svojim očima video, ali pod pretnjom bije i ostalih, morao je da ćuti. I njegov iskaz nije uvažan, zato što je tad bila politika Tadića i Francuske, jel te, žrtvovat ćemo našu decu zbog i optužit ćemo ih samo da ne bude nekog ekcesa između dve države. Da, jednog su pustili, jel tako, samo jedno. Da, zato što je na kraju zvan da... On je jedan od njih imao i dokaz da uopšte nije bio tu... Pa njega su upravo i pustili, da. Ajmo dalje. Ubistvo Velibora Dunjića, vođe navijača Crvene zvezde, ispred Splava. U 8.15 ujutru, na televiziji Pink, čovjek koji je vodio postupak, istragu, je rekao policajac, inspektor, je rekao, mi znamo koji je ubica i bit će uhapšen u toku dana. Prošla je godinu i po dana. Ubica Velibora Dunjića nije uhapšen. Ne samo da nije uhapšen, isti metod. Nestao je hard disk. Isto kamere su sve snimile iz obližnjih objekata. Nestali su svi. Znate, kad god se nešto desi, kad je... I naravno da optužujem državu. A moram da postavim pitanje. To je sistem. Država ubija, država štiti ubice, oni koji rade bukvalno za njih. Da li je to sad? Ja ne ulazim, šta su oni uradili? Ja njih ne branim u tom smislu. Ako je bilo nečega, većina njih je i bila u zatvoru, odložila svoje kazne. Ali je ubijen. Ja sad ne želim, čekam pravi moment. Ja sam označio Nebojšu Stefanovića i napao ga i rekao sam, ti štitiš ministre, ti štitiš ubice Velibora Dunjića. Izvoli, ukapsi me, da bi ja iznijel, ja nemam gdje da iznesem te dokaze. A kako... Imamo dokaze da država stoji iza toga. Jedan od saučesnika je brat jednog državnog sekretara. Polako, izaći to sve na video. Ali zamislite situaciju, porodica Velibora Dunjića godinu i po dana ne žele da im daju ni jednu informaciju dok se stiglo sa tom istragom. Da li je to porodica mora da trpi? Radi se u ubistvu ipak naše i deteta, naše i državljanje. Negde otprilike pratići milion stvari, tipa recimo da jedan Željko Mitrović bude njegov sin zaštićen u smislu ubio je devojčicu, ali veštačenje je vrlo čudno, eto nije mogu da je pomogne, već je bila mrtva, pa u tom smislu nosi nekakvu nanogicu. S druge strane imamo funkcionere koji kreću noću, recimo Državnu lutriju Srbije. S treće strane imamo, eto recimo neke zanimljive priče u Srbiji koje svakodnevno nas zatrpavaju i apsolutno niko ne odgovara. Da li mi uopšte imamo državu, odnosno da li je ovo kriminalna priča do kraja na kraju? Vi ste zasigurno gledali film Tri karte za Hollywood. E, između ostalo, kako da ne. I kada kaže, nećemo više praviti pozorišta i domove kulture, pravit ćemo zatvore. Zatvore, tako je. Otprilike, a to je u stvari jedan film koji stvarno pokazuje jedno stanje
i već godinama, ne bi to kad je snimljen, evo i dan danas samo se to drugačije preslikava. Prosto druga su vremena. Ali to je Srbija. Iskreno, previše je, kada bi krenuo, vi ste spomenuli te dve, tri afere. I to više nisu afere, to su ubijstva. I ubijice su... Pa da li se ljudi u Srbiji plaše? Da li su u Srbiji plašeni običan narod? Uh-huh. I tekako se plaši. Pa krenite vi sada da sednete, da pozivate kao anketu i da pitate za koga biste glasali, da vidimo da li smeju oni koji su protiv, a mali je broj, protiv ovog režima, da javno kažu su protiv režima. Ne smeju, strah. Uzimamo primer zaposlenih. A kako tumačite to što recimo jedan status na Facebooku može da dovede do toga da do hapšenja? Evo, upravo to. Znači, ne uhapse oni baš svakoga. Znate, oni neće da uhapse mene. Zašto? Zato što bi ipak morao da dobijem neku medijsku pažnju. Znate, ono, kao pustite njega, prvo su krenuli njihovi botovi da napadaju da će me uhapsiti dovode ono, i naravno do toga nije došlo. Ali oni prate ove ljude koji imaju... A ko može da se ljudi hapse? Hapse se zato što mora se zabrani bilo koja reč, ali koja ima potporu. Oni će pustiti ove koji samo na pamet pišu. Ali oni tačno znaju ko piše s razlogom, ko ima dokaze. I plaše se da će ti dokazi jednog dana doći u prave ruke. I kontrol, to vam je dokaz da živimo u totalitarnom sistemu. I da živimo, da je ono što sam rekao s početka, da se ovde radi o egomanijaku. Znači, te priče o njemu, 25 sati radi, sat vremena ustaje pre Petlova, a mi jasan dokaz da zapravo 25 sati, 23 sati se bavi društvenim mrežama, čitanjem intervjua i ko je šta za njega rekao. Pa takav utisak svako koji ole razmišlja, znači, stiče, to nije našto. E sad, koji je tu drugi problem? Koliko ljudi u Srbiji zapravo ima internet i kompjuter? Koliko ljudi ima pristupa? Evo mi sada odemo... Na primjer, do Zaječarskog okruga. Pa, suštinski, ljudi u Srbiji imaju pristup, druga je stvar koji broj ljudi to koristi. Zanemaruje se činjenica da spadamo narod najstariji, maltene, među prvih 10 u svetu, čini mi se da se brojimo i da u tom smislu dobar deo populacije zaista ne zna. U Evropi sa Nemačkom. Da. Tako da, ako računamo Beograd i klince koji gledaju, ne znam, reality programe, to je nešto potpuno drugo. I to je smislen... Vidite te proteste, nije bitno koje, znači, samo da je opoziciona stranka, poglavljala je taj mladi svet. Upravo taj mladi svet, od 16 do 25, 28 godina. Oni su prevarili... Kakve su vaše prognoze, recimo, i da li ih uopšte imate što se tiče ovih mogućih predstojećih izbora? Srpska napredna stranka ne više od 35%, Srpska radikalna stranka 20%, SPS ispod 10%, sa ovom aferom Jurić je Vučić da mu još ovaj cenzus, ovaj da mu smanji rejting, Demokratska stranka malo iznad cenzusa, a ove ostale, tu je još negde u nekoj magli, jer nemamo istraživanja zbog ovih podela koje su se desile. U DSS-u se dnevno, na nedeljnom nivou 5-6 ljudi odvoji, pravi neku svoju stranku. Imali smo sad ovu situaciju i sa pokretom Dveri da su se odvojili i kada su davali neke ove, kada su vršene istraživanja, zajedno su Dveri i DSS bili oko cenzusa ili malo iznad cenzusa, ali je sad pitanje kako će uticati ova njihova podela, nažalost, koja se desila unutar njihovog tog pokreta. Tako da nisam optimista na Republičku Novu što se tiče da ove godine možemo da ih oborimo s vlasti, ali obećavam i vašim slušalcima da čim se budemo vratili u parlament, tražimo ne više od dve godine i bit ćemo spremni da ih dotučemo do nogu. A iskreno mislim da će i do tada da ih zapad prosto pusti niz vodu, jer su ispušena lula koje su uglavnom sve sam posao završili. Držat će ih još malo, tu je pitanje Raške oblasti da pokušaju da reše, i što se tiče Vojvodine, ali ukoliko budu parlamentarni izbori, ja se nadam da hoće, ponavljam, mada se plašim da su mu Amerikanci packu udarili da mu neće dozvoliti, upravo zbog ovih stvari koje pričam, mi ćemo biti ta brana koja neće dozvoliti da se to desi, a onda ćemo krenuti u jedan frontalni napad i osvajanje vlasti.
Pre nego što obratim pažnju na neka od pitanja ovde koja su pristigla, volio bih evo da se samo malo zadržimo na dva ključna pitanja trenutno za Srbiju. Jedna, ovako, ajde da kažem, manje važna stvar, ali nekako tu je, Beograd ovih dana, u nedelji je ponosa, takozvanoj, u nedelju se sprema jeli, gej parada, u tom smislu stav radikala. Stav radikala je bio jasan i ostaće jasan. Ono što nisu tradicionalne vrednosti, srpske tradicionalne vrednosti, moraju da se zabrane. Mi nemamo ništa protiv njih da rade u četiri zida, u zatvornom prostoru, šta god hoće. Njihova stvar. Najidealnije bi bilo društvo koje ne bi imalo ni jedno homoseksualce u društvu, ali nažalost to se pokazuje kao nemoguće, ali mi smo protiv da se to reklamira i da se promoviše na način koji se promoviše, a drugo, vidite da ove godine nema ni neke posebne medijske pompe. I to upravo rade da bi to koliko toliko tako prošlo neopaženo. To ne valja ni za narod, ni za državu. Jer, i s druge strane, nije tačno da su oni pod bilo čijim pritiskom i da imaju neke probleme. Homoseksualci u Srbiji nemaju nikakve probleme, čak naprotiv, izuzetno im je jak lobi, u određenim političkim strankama koji su na vlasti su i funkcioneri, tako da ovo je samo jedna njihova idiotarija, jedno skretanje sa svih problema, jedan pokušaj da ponovo ne razgovaramo o ozbiljnim stvarima koje su Srbije zadesile, kao sada ova kriza sa migrantima, ili sa onim što je potpisano u Briselu, jer niko ne govori šta je potpisano u Briselu, tek je pre par dana izašao prevod sa svim ugovorima o telekomunikacijama i o svemu drugom, gde se apsolutno vidi da smo im dali kompletno. Kako da ne, dobili su i pozivni broj, je li tako? Tako je. Drugo pitanje je vezano za konkretnu priču sada sa emigrantima. Tu ima više tipova tih migranta. Glavni krivci jesu Amerikanci i Evropska unija, ali imamo nekoliko kategorija. Prva kategorija migranata su oni koji su došli iz Afganistana, i to su oni kvislinzi u vreme američke okupacije, odnosno okupacijne vlasti na čelu sa Amerikom, i sad kad se Amerika povlači iz Afganistana, oni beže. S druge strane imamo one koji su iz Iraka, to su oni ljudi koji su, nažalost, zbog napada Amerike, rušenja onog demokratskog režima koji je bio i jedne fino uređene države, sada doveli do verskih sukoba i isto takođe morali da beže. I pogotovo su, što se tiče sukoba u Iraku, pogotovo su najviše tu stradali hrišćani jezidi koji su i se nastanili negde sada u Srbiji, ima jedan broj u Srbiji. I treći su ovi iz Sirije koji, nažalost, opet zbog urušavanja zapadnih zemalja, stvorili su versku podelu. Vi znate tamo da živi određeni broj sunita, popriličan broj šiita, zatim imamo jedan broj levita koji su najpribližniji šitima i imamo jedan broj, odnosno 30% hrišćana. I to su Amerika i Evropska unija su unele nemir. I desilo se ovo što se desilo. Srbija je morala, upravo kao mi, ja apsolutno smatram i stranka smatra da je Mađarska dobro postupila, da je moralo da se ogradi, da nije trebalo da... Pritom to nije, kad su dolazili iz Makedonije... Jedno samo pod pitanje u toj priči... Znači, nema zadržavanja, mogu da prođu i da idu. A oni su nas stavili u kategoriju sigurnih, odnosno zemlje sigurnog porekla, jel tako? Da li mi možemo u nekom momentu da očekujemo promenu demografske slike Srbije? Pa ukoliko ih budu zadržali, naravno će biti promene. Mene i plaši ta izjava od sinoć koju je dao komesar za proširenje za Evropsku uniju, gde je rekao da će žrtva biti Zapadni Balkan, a ne Evropska unija, jer će nastaviti tu, njihove, kako oni vide kako se odvija situacija, migranti će ostati Zapadni Balkan. A koliko ste upućeni, recimo, u izjavu srpskih krajišnika da će rado ustupiti svoje imanja? Pa dobro, to je bilo jedna od asocijacije to dala izjavu, i ova jedna iz, ne mogu se ni kako se zove, da će dati sela i ostalo, da nastane sela naša napuštena. Prvo, tu se o tom migrantima, i kad šetate vidite, ne radi o ljudima koji su siromašni. Radi se uglavnom o srednjoj nekoj klasi i njih ne interesuje Srbija. Njih interesuje Nemačka, njih interesuje Austrija, njih interesuje Francuska. Vidite se da se voze često taksije. Mislim, vidi se po njihovom i oblačenju da se tu ne radi o ljudima koji su bili neki možda vojnici tamo ili ratovali, ili nego se vidi o ljudima koji imaju novca i misli samo usputna stanica. Problem će biti ukoliko naš premijer posluša komesara i nalog Amerike, no moramo da ih faktički
da ih zadržimo i to na silu, jer oni ne žele. Mi smo, ja sam lično sa više njih pričao i kada smo bili, i oni shvataju, neće on isto, mi smo, nažalost, živimo u bedi i siromaštvu. A te priče da naselimo selo na taj način, to je čista propaganda, od toga nema ništa. Mislim, da li biste se vi vratili u ovom momentu kada nema uslova ozbiljni da se radi na selo, da li biste otišli u grad da živite u tim uslovima bez vode, kanalizacije? Pa ne, niko. Čak i onaj koji to najpre zagovara, da, uglavnom sedi u gradu i čeka da, da neko drugi reši te probleme, to je potpuno jasno. Ali to su radili po nečijem nalogu i to je jasno. Dobro. Zato što su morali da kupe zapad s ovim izjavama, ali pazite, vi ste imali jednu najluđu izjavu koju sam čuo u životu. Nemam baš mnogo godina, ali pratim politiku od malih nogu. Aleksandar Vučić izjavio se nešto sledeće. Kaže, Srbija brani evropske vrednosti od Evropske unije, a mi težimo Evropskoj uniji. Pazite tu izjavu. Srbija brani evropske vrednosti od Evropske unije. Ja mislim da je najbolje da on formira Srpsku uniju i da pozove sve članice Evropske unije da se uključu u Srpsku uniju i da on bude lider te Srpske unije. Da, da pokaže otprilike počeo da rešava i svetske probleme. Svetske probleme, pa izgleda Srbije stalo na istom zadatku. Miljane, jednu kratku pauzu, ne zbog mene. Morate preparkirati auto. Dobro. Dati ćemo se na te tebe, ti primaraci. Odmah se vraćamo, pošto imamo i pitanje. E, dakle, ponovo smo u Srbiji, zemlji čuda, evo moj današnji gost Miljan Damjanović, dakle, uspeo je, Srpska radikalna stranka uspeo je da preparkira auto, a ostali smo, evo, dužni i vreme nam lagano ističe, pa ćemo verovatno neki minut ukrasti, a trudit ćemo se da budemo što brži i precizniji, jer imamo i sledeću emisiju. Dakle, ili imamo u stvari danas sledeću, imamo. A onda moramo, znači, da budemo vrlo brzi. Dakle, ajde krenemo odmah sa pitanjima, da ne ostanemo dužni. Jedno koje je pristiglo, pitanje za gosta, zašto Vojislav Šešelj napada direktno Aleksandra Vučića, zašto nisu učestvovali na izborima u Medveđi? Što se direktno, Vučića? Odgovor za napad na Vučića, evo, ajde nek prihvati TV duel, pa ćemo vidjeti kako će proći, pošto ga već pet puta poziva. Što se tiče izbora u Medveđi, tamo su išli naprednjaci, SPS i PUPS, išla je jedna grupa građana sa kojom smo mi trebali da imamo, ali smo dobili nekorektnu ponudu i onda nismo izašli na izbore sa takvom ponudom. Ja sa ovima nismo mogli, s čistih, to je jasno. Dobro, Boban ovako uz pozdrave gostu više je konstatovao da je Mr. Bin Vulin koji izaziva rat, novi Žikica Španac, kaže dok mu, aj sad on ima epitete uz gazdu Vučić i tako dalje, ko šiša travu u beloj kući, cirkus koji traje, skandal Srbije, više konstatacija nego neka vrsta pitanja. Branislav kaže, evo, pozdrav, SRS nikad nije mogla da se izdigne iznad svakodnevnog stranačkog života i usko partijskih interesa. Vaš gost, uz dužno poštovanje, samo potvrđuje da će se u budućnosti baviti samo jedino strančarenjem. Mi svačije mišljenje prihvatamo, sad bi bilo glupo da ja kažem da nije u pravu kada on ovde nije prisutan. Ove, ako nisam uspio da ga ubedim u ova dva sata, sve da poštujem njegovo mišljenje. Ali mi ćemo nastaviti sa ovim našim radom. Ja ne smatram da je to usko stranački interes. Da je usko stranački interes, ja bih danas bio na sednici izvršnog odbora, a prihvatio sam poziv da bi mogli da popričamo na sve teme, a evo svakome ko možda želi nekad da vidi, na vas su i sastanci otvoreni za javnost. I mi smo prva stranka u Srbiji bila koja je svoj kongres u trajanju 3-4 sata bila je otvorena sve vreme, takođe za javnost mogu da dođe kogod je želo i mediji da prate, nemamo što da krijemo. To se nekom sviđa, nekom se ne sviđa, ali šta da radim, tu smo gde smo. Ne možemo svima da budemo povoljni. Potpuno jasna slika, politička, bar kad je u Srbiji. Ja. E sad, Mić ovako kaže, pitaj, kaže, Miljana, mediji jutro se javljaju, a znamo kakvi su i čiji mediji, da je Nemanja Šarović izgubio poziciju zamenika predsednika u SRS, da, ili tako nešto, da li je gost čuo za to i koliko je to istina? Jeste, to je list, to je pokrenuo juče list Afera, to je naprednjački list, a onda su preuzeli od njih kao validan izbor, zato što Nemanja Šarović nije bio na sednici centralne uprave, on je tada bio u inostranstvu na službenom putu. To plasira jedan od onih koji su smenjeni pre par meseci iz Srpske radikalne stranke, umeđu vremenu su onda prešli najverovatnije u Srpsku naprednu stranku i onda da rekla kazala pišu takve tekstove. Nemanja Šarović je danas bio na konferenciji za novinare u 12 časova sa predsednikom stranke, na sednici izvršnog odbora u 13 časova, zamenike predsednika stranke. I dalje se nije promenilo, učestvuje svakog dana u radu stranke,
tako da to su opet kažem, kad pročitate tu aferi, Kuriru, Blic, Alu i tako tim listovima, uglavnom vam je jasno o čemu se radi. Dragan postavlja jedno zanimljivo pitanje, bar meni čudno, da li je Ekrem Jevrić član vaše stranke? To je postavljam zato što ga je Vojislav ubedio da je Srbin, ali nije član stranke. Ovaj. Era Ojdanić je, čini mi se, bio član stranke, a Ekrem nije. E sad, malo ozbiljnije. Nije još zatražio, mislim. Ja, ovde molim za objašnjenje Praži. Kako i kada je Šešelj postao vojvod i od koga proglašen za istog. I još mi interesuje kako je gospodin Miljan, kako gospodin Miljan razume ili shvata izjavu Šešelja iz 91. u Kninu. Ja bih streljao svakog ako traži srpsku armiju napred. Hvala. Pa dobro, to vam je sad... A to je opet vraćanje na onaj neki početak, pa Vojvoda Đujić i ostalo sve što se to dešavalo. Mm-hmm. Ja ne želim, shvatam ja uvek ljude kad kažu da moramo da znamo istoriju da bi krenuli napred. Meni je to jasno. Pa je onda će uvek biti pitanja poput onih koji drugačije razmišljaju, da li je Vojislav Šešelj bio u komunističkoj partiji? Pa svi su tada bili u komunističkoj partiji. Pa da li kao disident, bilo juče pitanje, nikad niste pričali da ste bili u Vašingtonu? Da, bio je kao disident. Mislim, to su, da, bio je u Čikagu, bio je... Prepocepao je tu zahvalnicu kad je dobio od američkog senata, kad je se okrenula politika loša prema Srbiji 1991. kada su okrenuli, da kažemo, ćurak na opačke. To su sve neke stvari koje se dešavaju već 20. kusur godina. U ono vreme kada se stvaralo, kada se stvarale više parlamentarne stranke, vi znate da to je preko noći bilo, tu je bio SPS, a ovo su se razne stranke ujedinile, pa su se razjedinile, imamo primjer demokratske stranke koje iz DS-a od 95. do danas nastalo 8-9 stranaka, i srpske radikalne stranke više stranaka, mislim, to su neke situacije koje će se dešavati i koje će se dešavati. A što se tiče tog njegovog čina Vojvode, mislim da to nema nikakve veze sa tim da li ćemo Srbiju voditi bolje, da li ćemo Srbiju voditi, menjati sistem. On je ponosan što je Vojvoda. Meni je drago što sam učetnik u Vojvodu. A kad je postao Vojvoda, to je bilo pitanje u stranici. Pa iskreno, ja se ne sjećam, iskreno sada, kažem, sada godinu i kako, bilo je posle toga, znam je zašto pita, zato što su hteli da povuku, to je njegov čin Vojvode, pa je on druge imenovo, jasno mi je sve, ali... Dobro. Evo, Ljiljana samo pozdravlja i više konstatuje uz epitet o predsjedniku vlade. Kaže da neće jeli, da ga sklone dok ne pocipa Srbiju, otuđi Kosovo i Vojvodinu i Rašku. To je otprilike samo konstatacija. Ja moram samo Ljiljani da odgovorim da je on taj posao već skoro završio. Jer vi u vlasti danas imate, imate i Sulejmana Ugljanina, i Rasima Ljajića i sve druge, imate probleme o kojima se ne pričaju u Novom Pazaru. Ja ću podsjetiti samo slušaoce, a o tome ne pišu mediji. Kada je bila sada jedna od proslava, sportskih proslava, kada smo osvojili zlato, čini mi se, ali vaterpolisti, odbojkaši, sada za ovu priču nije ni bitno, izašli su u Novom Pazaru Srbi da proslave sa svojim zastavama. Momentalno su, ja ne mogu drugačije kažem nego Turci, sad oni se valjda zovu Bošnjaci, pre toga su bili Muslimani i tako dalje, ali svakako ne poštuje svoju zemlju, ja ga smatram ili secesionistom ili teroristom. Oni su izašli u našoj državi, u Novom Pazaru, i napali Srbe koji su slavili pobedu Srbije. I niko od medija to nije objavio. Znači, vi tamo imate već na delu... A ko je reagovao od institucija? Niko. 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 Znači, secesionizam je tamo već na delu. I koliko god se neko činilo smešno, pre 20 godina kad smo govorili o toj zelenoj transferzali, evo, sa ovom pričom Kosovo i Metohije ostaje samo još Raška. A što se tiče Vojvodine, oni su već i dobili... To je ono što su tražili svoje vremeno, što smo mi nudili Šiptarima, sve vremena, ako sećate DSS, više od autonomije, manje od nezavisnosti, tako su neku izneli definiciju koja je stvarno bila urnebesno smešna, ali to vam je danas negde Vojvodina, on ima svog premijera, on ima svoju skupštinu, on ima svoju, u Briselu imaju svoju ambasadu, imaju svoju onu ustanovu, akademiju su tražili, sve ostalo. Tako da, ja ne bih baš bio siguran da tu posao nije dobro načet i da se tu već ne to dobra priprema, i mene plaši taj ustav, jer mi često sad o ustavu kada pričamo govorimo samo o Kosovu i Metohiji, o toj preambuli. Ali negde zaboravljamo šta će se desiti sa ovim godinom. Čim i dalje stoje autonomna pokrajina, nema potrebe, severni deo Srbije, kraj priče.
Pitanje za gosta, evo, Vladimire, zahvaljujem se, kaže, kako ja vidim, SRS ima orijentaciju da se treba izboriti za Srbiju, za narod Srbije, srpsku porodicu i jedinku društva, to je veliki zadatak. Ubeđenja sam da je SRS prevazišla oblike međustranačke borbe i podigla je međustranačku komunikaciju na znatno viši nivo. Molim mišljenje vaše goste. Pa evo, pozdravio bih sve goste koji su javili, drago vidim da, da se veliki broj ljudi, drago mi da smo izazvali pažnju ovaj, da, da postavljaju pitanja, znači da smo ipak negde bili koliko toliko kvalitetni. Što se tiče ove više isto konstatacija da je uspešno prevazišla te neke, ja bih rekao da je prevazišla neke dečije bolesti. Jer tu je bilo u politici je najgore, u politici uvek on jedna stvar mora da se, da se istisne, a to je sujeta. I najgora je, najgora osobina kod političara je kada svoju dozu sujete koje posjeduje pokuša na taj način da implementira neku drugu stranu, da koriguje. U ovom trenutku mi se zalažemo za ono što smo se i zalagali, no, protiv smo ovih, ovog globalnog dela koji se nameće Srbiji, te tom potrošačkom društvu. Ako se prihvati to potrošačko društvo, onda nema ni porodice. Onda, onda ćemo opet doći u priču o beloj kugi, o svemu. Mislim da, da država svesno uništava, kad tako kažem, ispadam sada kao optužen, kao da, da su nacisti ili već, kada da su teške optužbe, ali stvarno mislim da iskreno verujem u tome, o tome da, da, da svesno uništava porodicu. Ne samo ovo kroz realite programe Gej paradu i sve ostalo, već gledao sam da se, to jest došao sam do toga, pripremaju i zakon koji nameće Evropska unija, zapravo pošto žele Evropsku uniju, onda će ga i usvojiti, a to je da će trudnice ići, da će imati 60% primanja plate, znači ne 100%, zatim tek u momentu kada oni procene lekari da mora da ide na, na, na bolovanje, ovaj na trudničko, znači samo par meseci radit će do 6-7 meseca, a onda će imati 3 ili 6 meseci samo porodiljskog. Zamislite dete koje će to odvojiti od majke posle 3 meseca. Kako da? Znači to je oni prave bukvalno robovlasničko društvo i ovo je taj fenomen o tome koji treba, i oni sprovode, to je taj mnogo teži deo, gde oni uništavaju Srbiju. I tim stvarima će uništiti Srbiju. Zašto? Zato što prosto mladi bračni par, mi imamo te retku situaciju da sad samo na primjer, muž možda zarađuje 1000 i više evra, pa da možda podiže porodicu. Znači, moraju oboje da rade. A kad onda zna da ima taj uslov nad glavom, a ko će podizati decu? A kako poslati dete u vrtić sa 3 ili 6 meseci? I, a s druge strane, da ne pričamo koliko su i vrtići poskupili sve ostalo. Tako da, nažalost, o lošim temama u Srbiji možemo da pričamo satima, ali opet ponavljam, moramo složno da krenemo u neke, ali zaista stvarne promene, ali kad kažem promene ne političke, ali nije bitno kako se stranka zove, već sistemske promene, a jedna od tih sistemskih promena je upravo ova. Mi za 100 godina ako ovako nastavimo nećemo imati ni za koga da držimo, ovaj, da, da vodimo da, emisije, pretpostavljam onda da će ovi migranti biti starosedeoci. A možda ćemo u našim školama učiti kao što se uči da su Šiptari potekli od Ilira u našim školama, u našim učbenicima. Mm-hmm. Čujem da su sad povukli, ali mislim, dovoljna je katastrofa da je neko to učite prihvatio. Tako da kažem, ne bi me čudilo da možda jedno dana učimo da su starosedeoci bili ovi iz Afganistana što su došli. Ovaj. Postanemo sve, sve je moguće, zemlji. Sve je moguće. Da. Ljiljana je samo konstatovala da ovo oko Vojvodine uopšte nije smešno, a evo, mi će za kraj tu bi negde podvukla, pošto komšija kreće da radi. Ovo što čujete, naravno, je ovaj, samo u uvodu priču, kad krene čukanje ide brzo i burgije. Dakle, kaže, pošto Vojvoda Šešelj kuka da ga nema na sredstvima informisanja, a mi, Snaga naroda, smo domaćinska kuća, zamoli Miljana da prinese poziv njegovom lideru u SRS da gostuje kod tebe, kaže Gali, jer mi nismo ničija prćija, već jedan jedini i nezavisni slobodni medij u Evropu, Evropi, svetu i šire. Ja moram da samo odgovorim, prvo da se zahvalim, sigurno ću preneti pozdrave, a ova emisija, odnosno naše gostovanje na vaše radio su ugovorene još pri našim prvim susretima kada su predstavnici Dveri bili kod Vojislava Šešelja, kada smo razmenili određeni broj knjiga, kada smo razmenili zajedničko neko delovanje oko nekih stvari. I ja sam i govorio na godišnjoj skupštini Dveri, a mi smo, to je, kada je došao Vojislav Šešelj, jedini politički moment gde je neki predstavnik Srpske radikalne stranke došao da se obrati i podrži nečiji rad, tako da kada se bude neka situacija iskristalisala, ja mislim da će ta saradnja biti još jača, ali moramo da
I samo jednom dopuna, s obzirom da je došlo do ovih promjena o kome smo razgovarali, vi ste ih tačnije pomenuli u podeli, u samom pokretu Dveri i tako dalje, ovo nije više Radio Dveri, nikad nije ni bio suštinski Radio Dveri, osim u samom početku pomoći kroz osnivanje, ovo je definitivno Radio Snaga Naroda, da. Pa bih volila da to budemo samo precizni. Dakle, Nenad dopunjava, evo sad se tek ljudi aktiviraju još više, na samom kraju je dobio titulu Vojvode na Vidovdan 89. Hvala komšija, razumeli smo poruku. Pitaj Miljana da prokomentariše najnovije odlikovanje koje Šešelj dobio od Srpske pravoslavne crkve, šta on misli o stanju crkve i ekumenizmu. Otvaraju se mnogi teme, za to sad trenutno nemamo vremena. Što se tiče crkve, tu moram samo da odgovorim da smo, da Srpska radikalna stranka nikad nije mešala sve do ovih poslednjih dešavanja. I ja znam da ovaj radio prate upravo ti ljudi koji negde podržavaju našu priču, ne možda politiku, ali upravo te stvari koje zajedno konstatujemo, stanje Srpske pravoslavne crkve je bilo nikad gore. On nije dobio odlikovanje od Srpske pravoslavne crkve, već od Filohije kao jednog, pa pre toga i, pa i prethodnog. A znamo za podelu u Srpskoj pravoslavnoj crkvi, da. Ko je za koga, nažalost, tu je situacija loša, pogotovo ukoliko znamo istorijski da se Srbi uvek okupljali oko crkve kada je bilo najteže. A sam ovaj odlazak Tomislava Nikolića kod pape, da trebamo da prokomentarišemo, i s druge strane, podsjetit ću da ranijih godina ste imali i zvaniče stavove Srpske pravoslavne crkve i po pitanju pape i Vatikana i gej parade i svega ostalog, ovih dana baš nismo mogli da primetimo da su bili aktivni na tom polju. Drago naš, dragi prijatelj iz Kanade, pošto nas puno sluša naše dijaspore, ovako kaže, razumem vašu priču i ideje, ipak tražim odgovor šta ste i kada od te sve priče proveli u delu. Pa ako trebamo da podsjetimo od koje, znači, što se tiče od 90. do 95. svi znaju, čak i u Hagu, Vojislav, oni su hteli da ga optuže što je slao Šešeljevce. Pa je on rekao da je ponosan na Šešeljevci, da zastupa više stotina onih koji su poginuli, i mi smo tada hteli da sprovedemo u delo tu ideju, nažalost tada Ruska federacija nije bila ni približno jaka kakva je sada. I tada je ceo svet bio protiv Srbije, protiv Srba u Krajini, koji je bio za egzodu Srba iz Hrvatske. Sada se situacija koliko toliko promenila, ali sad imamo problem što su na vlasti oni koji ne žele saradnju sa Ruskom federacijom. Vi imate sad jednog jakog Vladimira Putina koji pored svoje krize i krize u Ukrajini krenuo je da rešava i krizu u Siriji, a mi ima i dalje brani, otvoreno brani da Kosovo i Metohije, srpske, Srbe s Kosovo i Metohije i Kosovo i Metohiju čuva u sastavu Republike Srbije, što se za naše predstavnike režima ne bi moglo reći. Što se tiče šta smo sproveli u delo, pa evo ajde da vidimo šta smo sve sproveli u delu u najtežim trenucima. Znači, mi smo prihvatili da uđemo u vlast tada sa omraženim socijalistima, do tada smo ih napadali, onog momenta kada je za Srbiju bilo najteže. Nije to bila laka politička odluka. Ući u momentu kada trebamo da branimo Srbe s Kosova i Metohije, kada nam se rat primicao, kada su svi bili protiv nas, podsjetit ćete se najgorih izjava Jamie'a Shane'a i redom sada ih ne nabrajamo šta se sve dešavalo, kada su nam uvodili i sankcije, koliko je moglo da se uradi, moglo je. Ali evo da se podsjetimo koliko je obnovljeno nakon toga. I mostova i svega ostalog. Ajde da vidimo šta su ovi uradili za 15 godina. Znači, šta je tu sada glavni gde je tu kad kaže šta ste uradili? Pa da li mi sad treba da prihvatimo da pošto poto, a kad pređemo cenzus, napravimo rezultat, da bi sproveli jedan deo možda u delo, treba da prihvatimo vlast sa Srpskom naprednom strankom. Da li je to moralno? Da li je to etički? I kako možemo da sprovedemo ako mi kažemo mi smo za Rusku federaciju, oni kažu da su za vaše? Mi bi prvo izdali sebe, izdali bi birače, a da smo hteli zarad vlasti, 100% smo do sad mogli da okrenemo i mi ćurak na opačke. Znači, mi ne možemo da promenimo politiku i ideologiju za 180 stepeni. Mi ćemo sprovesti u delo onog momenta kada narod bude rešio to, da, ako smatra da smo mi u pravu i da nam podrži. Mi drugačije to ne možemo da uradimo. Ja stvarno ne znam kako drugačije. Evo, ako oni imaju bolje rešenje, mi ćemo sigurno prihvatiti. Znači, opet se svodi na to. Narod u Srbiji je na prošlogodišnjim izborima izabrao stranke sve koje su redom za Evropsku uniju NATO pakt. Red. I vi u parlamentu više nemate ovu drugu opciju. Tako da ne razumem kako bi mogli. I, samo i zbog hronološki.
2005. oktobra 2000. došao DOS. 2003. DSS podržao je, G17 podržao je Ivica Dačić SPS. Posle toga, znači Koštunice, pa onda opet Koštunica, pa Tadić, odnosno Mirko Cvetković, ali on bio samo figura. Pa sad Vučić, znači jednostavno, mi nijednog trenutka nismo imali u parlamentu, kad je Srpska radikalna stranka imala 30%, mi smo tad, sećate se, 2008. napravili koaliciju sa SPS-om i DSS-om, pa se SPS predomislio i da bi dobio više, otišao sa Demokratskom strankom. Šta smo mi trebali da uradimo? Da plačemo, da kukamo? Oni su tu svoj potpis podništili, svoj obraz pokazali koliko im je vredan. Mi smo prihvatili tad s njima, tad smo imali s kim. Ali sad nemamo sa kim. Znači, mi se nadamo da će još neke, ako već ne možemo sami, da će biti još onih političkih struja, odnosno političkih stranaka koje će zastupati taj te stavove i nakon nekih narednih izbora da krenemo u rešavanje problema istih. Miljane, evo ja moram, s obzirom da je već evo 12 minuta posle 14 časova i treba da krene druga emisija, ovde bih stavila tri tačke negde, nadam se će biti prilike za još druženje i svakako neku priču da vidimo kako diše Srbija ili barem jedan deo Srbije koje nema u medijima. Ja se zahvaljujem na današnjem vremenu. Prvo, hvala vama što ste me pozvali još jednom, hvala slušalcima koji su budno pratili svo ovo vreme, ostali smo... I bit će prilike, pogotovo i na YouTube-u kad bude okačena emisija, pretpostavljam da će tek onda biti reakcija. U svakom slučaju, još jednom se zahvaljujem. Moj današnji gost, Miljan Damjanović, Srpska radikalna stranka. Imali ste prilike da slušate Isključivo na snazi naroda, ovog puta u Srbiji, zemlje čuda. Čuđenju nikad dosta. Vedran Grbin, prisutan na času, ostaje i dalje. Dragana Kukrić vas pozdravlja do sledeće nedelje u redovnom terminu od 12 časova od utorka pa do četvrtka. Jedino svetlo na kraju tunela, snaga naroda, ostanite uz nas.